i narode. Mislim da je, ima onaj TikTok sad, kao nije dobro. Da, dobrodošli još jednu emisiju, ne gledam ti ja, to je ekipa, pitam za druga i pa mogu reći i ovog jutra ćemo ulepšati, ne znam, kafu, doručak, buđenje, šta god. Doduše neko ide da spava, neko se probudi, neko još spava, neko radi kao mi. I sa vama, zvonom kažem večeras, i sa vama danas Candy, Ana Radulović i Sanja Stanković, naravno naš kolega Panda koji je na terenu, njega ćemo kasnije vidjeti. Ali naravno ne mogu da propustim da kažem Živka, Stanka, Vendi i Rasta na terenu. Tako je, tako je. Tako je. Dobro jutro i od mene. Hvala što nas pratite u velikom broju. Hvala što gledate Red televiziju. Hvala što smo vam nedostajali pa smo zbog vas produžili i ovu nedelju da radimo. Ovoga jutra ćemo stvarno imati i sjajne goste. Ti to stvarno zahvaljuješ. Ti se zahvaljuješ, to se još radiš i dalje. Sad mi je lepo, znaš. Meni je problem samo da ustanem. Ja posle kad ustanem, meni posle bude lepo. Ja sam kukala kada se završila sezona, pitam za druga, kukala sam, neću da idem na odmor, ja bih još da radim. Kad ono, stvarno smo ostali da radimo, mislim da me Ana najviše klela zbog toga. Rekla sam, kad sam saznala da ćemo raditi, rekla sam, Sanja, tebi se beše radilo, ali dobro, tu smo svi zbog vas i ovog jutra imat ćemo sjajne teme, sjajne goste, ostanite uz nas, stvarno onako prelistat ćemo svašta nešto, a to što ćemo prelistati najviše je zadužen, Candy. Već nekoliko jutro zaletim se tamo da progovorim i uleti Sanja ili Ana, tako da ono, ali tu sam, dobro sam, držim se, a vidio sam to na TikToku, nemam TikTok još uvijek, moram da ga napravim. Imao si i jedan klip. Imao sam, nisam znao šta sam imao, vrat. Da. Znaš što je fora što sam... Ja imam TikTok, ali nije moj, nego koristi moje klipove sa Instagrama. I koliko ima pratila sam? Nemam pojma. Tu mi je poslala drugarica, kao pa ti imaš TikTok. I rekao, hvala što si mi javila. E pa ljudi, ja nemam, ako ste našli moj TikTok, to je ovaj jedan sa klipom Ane Radulović i to vam je to. Ništa drugo do sad nisam objavljivao, ali moram jer evo cijela ekipa Treće dva ima sad TikTok. Pa stvarno, niš u trendu. I sad je kao ostalo. A ja sam ga napravio prvi, što je najveće. Al džab, to tako ostalo. Hoću da kažem samo da je tablet ovoga jutra kod mene u rukama. Potrudit ću se da čitam vaše poruke s obzirom da stvarno nam ovih dana pišete dosta, ali nekako ne stignemo. Imamo sjajne goste i ne stignemo toliko da čitamo. Evo, ovoga jutra ću se stvarno potruditi i evo već stižu poruke. Prva poruka je od Irene Prekić, da kaže, poz niste mi odgovorili, jel mogu da dobijem šolju, juče sam pisala. E pa šolju ćete dobijati u posljednjoj emisiji. To je petak. Tako da potom, o tom potom. Ono što ja hoću da vam kažem, dobro jutro još jednom svima. I ovog jutra ekipa ista. I ovog jutra jutarnji blist. Sanja i Ana, kao da je modna pista, Panda i Candy spremili su gluposti 300. Vrijeme je da svaka se aktuelnost prelista. Još 3 dana i onda hasta la vista. Ovo se već kao prošlo. Pa ne, računamo i ovaj, brate, počeo je prije minut, makar emisija, tako da moramo računati ovaj. Sanja će pozdraviti naše drage i voljene prijatelje. Da, sa zadovoljstvom. Prvo nego što nastavimo sa našom divnom emisijom, brzo nas zavrtite na našom Instagram profilu redtv.rs, naše divne televizije. Instagram, naravno, to je Red portal. Ana Radulović, pre nego što smo se uključili u živu emisiju, bila je na svom live-u na Instagramu i baš su ljudi pitali kako da gledaju našu emisiju. Šta ljudi? Pitala je matora. Kaži ko je pitao. Rekla sam ljudi. Pa dobro, pitala je matora, konkretno. Ako niste pri malim ekranima i ako naravno nemate slučajno Red TV, a to je nemoguće, odite na Red portal, tamo imate, gledate uživo Red televiziju ili da slušate Red radio, 93,7 MHz Red radio, kuća dobre muzike. Naravno, tu je Apolon gdje imate puno filmova, puno crtanih filmova, puno serija. Platite 499 dinara i gledate ceo mjesec kao i Globatel. I naravno, hvala vam svima što gledate i pratite Red televiziju kao i našu emisiju. Sviđa mi se kako si posebno ovog jutra lepo onako objasnila kako da nas gledaju. Nekako nisam obratila pažnju da si prethodnih jutra tako objašnjavala. Ana, hoćeš ti da izađeš živa s ove televizije? Ovog jutra. Nemo da mi pokazuješ noge. Nemo da mi pokazuješ noge, molim te. Šalu na stranu,
Šta sam htjela da kažem? Htjela si da me opet nešto kanališ, verovatno. Ne, mi se malo šalimo, ali stvarno sam bila u live-u na Instagramu i stvarno je Matora pitala kako da nas gleda. Sa što moraš da spominješ što ne razumem? E, evo nas da vidite. Evo, evo, Kevin. Evo, sad sam kliknula play da ljudi vide, a evo možete vidjeti sad na tabletu. Eto sam ja vidio. Par sekundi kasni da znate dok se prebaci, ali uglavnom, ako ne možete da nas pratite putem malih ekrana, tu smo, bukvalno, znači evo još jednom da izađem i da vam pokažem. Evo vidite, piše gledaj i piše slušaj. Kada slušaš, pustiš Red Radio i onda Red Radio ide, a ti možeš bukvalno da listaš naslove dok slušaš Red Radio ili klikneš gledaj i onda ide naša emisija, pratiš nas, a opet možeš listati naslove koje ćemo i mi uskoro prelistati neke, da vidite šta su oni pisali još ovih dana. To je to, ja bih na samom početku da eto spomenemo neke teme kojima ću pričati i danas imamo dosta gostiju. Neke od tema, recimo zanimljivost koja se juče desila da je krenula priča da su Marijana i Dalila opljačkane. Da. Uf, to sam baš čitala, mislim to nisam mogla da izbegnem da ne pročitam. Pošto je stvarno bilo na svim portalima, ali vidjela sam da se Dalila oglasila. Da, Dalila je juče bukvalno zvala lepog miša. Hoćemo to da otkrivamo što je Dalila rekla? Pa ajde, da, nego kasnije kad dođe naša gošća, znate da uvijek na početku imamo nekog od sedme sile, što bi rekli. Onda sa njima to sve detaljnije. Priča se čak i da se Marijana bavi vrađbinama, tako da to ćemo sve negdje u toj temi. To ću tebe da pitan kasnije. Gruje je napadnut. Šta imaš da kažeš na tu temu? Da li tebe mlađijala? Gruje je napadnut. Jeste to ispratili? To nisam ispratila. Šta? Ciglom? Ciglom. Ciglom. Stvarno? Gdje? Pa zato što znaš kako ide ona pjesma. Izvukla si ciglu. Iz temelja draga. Iz temelja ljubavi naš. To. Naš, armaturu čupaš i sve ostalo i onda, pošto on povrijedio nekog, neko je htio da povrijedi njega, ali pričat ćemo i o tome. Maja i Peca nisu trenutno u Crnoj Gori, otišli su za Italiju. Ali to je tu što se kaže preko bare, nisu predaleko. Da, vidit ćemo kako se oni provode tamo, što oni rade i kakvi su komentari na njih. I dalje su aktualni. Ana Nikolić izbacila majku iz stana. Ja ništa nisam stigla da ispratila. To sam ispratila isto. Da, ispratila sam. Mama joj zamerila što toliko pije i onda se posvađala i istarala iz stana. To je ono što piše na portalu. Ma ko pije, bre? Ma ne znam, tako pišu ljudi. Yes, pije, sve. Niđe ves. To je sve laž. Slušajte dalje. Psiholog i astrolog pokušat će da vam približe slučaj Marijanovića. Definitivno da, slučaj koji se komentariše ovih dana, godinama u stvari, ali ovih dana posebno. I mi ćemo ovog jutra pričati o tom slučaju, komentarisat ćemo detaljnije. Eto, imat ćemo i psihologa i astrologa i pokušat ćemo onako da vam malo više približimo situaciju. Situaciju. A vi nam pišite, vi nas zovite. Zbilje, nismo mi uključivali uopšte neko? Jesmo prva dva dana. Mi ne stižemo, izvinite stvarno, ali mi ne stižemo ni poruke da čitamo kamoli da uključimo, a stvarno ćemo ovog jutra se potrudimo. Eto, ostalo je još tri dana do samog kraja i eto, potrudit ćemo se da posvetimo vama koliko možemo. Ali vi nam, naravno, bez obzira šaljite poruke na 067-003-700 ili nas pozovite na 011-30-63-573 pa ćemo se mi stvarno potruditi da uključimo nekog od vas. E, ajde da vidimo neke od naslova sa Red portala. Već znate sve o njemu, bukvalno ukucajte samo Red portal na bilo kom pretraživaču i možete čitati sve te naslove, kao što smo već rekli, gledati emisiju ili slušati Red radio. Evo, prvi naslov, kao što kažu, ima posla ko hoće da radi. Ćemo na prvi naslov, hoćemo. Može, silni naslov. A možda i ne možemo na naslov. Kao možda i ne možemo. Da li je sve okej sa naslovom? Biće sve u redu. Evo ga. Četvrtak je u sredu. Kaže, više od pola pilota priznaje da zadrema tokom leta. A pa ja, juče sam pričala kako ne volim da letim avionom. Jel moguće da se sad stavio na mene ovaj naslov? Ne, misle, možda oni misle piloti u režiji. Piloti u režiji. Zato imamo autopilote. Da. Ne, nemoj ti sad da opravdavaš. Ja stvarno... Javit ću se kad stignem. Da, ali zamijem... Volela sam vas mnogo. Ja, imaš prku pred... Da. Ne, šta si rekla, ne toliko. Ne toliko, ja volim kada poleće i kada sleće, ali ne volim dok sam u... na nebu. Okej. Kad si već spomenula moju bivšu dragu, pa vi ne znate koliko sam se ja smijala kada je ona ušla u avion. Ona je prvi put letala sa mnom. Ona je plakala. Ona je plakala, stjuardesa je došla i rekla, molim te, prestani da plačeš, da ću ti pivo, samo prestani da plačeš. Plakala, jecala ili? Uplašila se, baš se uplašila.
Pa prvi put je sela u avion sa mnom i onda sam... Je letela posle opet ili? Pa posle mene više nije letela. Kako god to zvučam. Dobro. Hvala ti, Sanja, na ovoj informaciji. Sin je njen ostao u šoku. Pozdrav za matoru. Ako nas gleda, a vjerojatno nas gleda ovog jutra. Ima posla ko hoće da radi, ajde se prebacimo polako na sljedeći naslov. Onako lagano i neprimjetno. Kaže, prodavnica slatkiša zapošljava testere ukusa. Plata 100.000 dolara. Ja bi za džabe tamo radila, znaš. Kao ne morate da mi date pare, probat ću slatkiše. Nemoj ništa u životu da radiš za džabe. A dobro, šalim se naravno, ali... Heat Ledger je rekao, ako si u nečemu dobra, ne treba da radiš. Dobro, ne baš ništa, okej, možeš i nešto, nada ne bude posle, vidi je kakav Sanja odmah nešto. Ali, ne, zamislite koliko je to dobro, brate. Okej, onda su nešto sad skontale. Jeste, to je odlično. Šta je, Australijska, ne, Australijanka dobila na lutari drugi put u roku od 2 mjeseca. Da, to je to. E, to je stvarno kad imaš sreće. Ne, dva puta. Jeste dobili nekada bingo ili... Dva puta je žena dobila jackpot. Ne. Dobila sam šipak. Slušaj, ovo, ja se svađao s jednim drugom koji je volio puno... Mislim, on se nije nešto previše kocka, on je zapravo igrao bingo i to ono, to je koliko... Dobro, blaga verzija. E, ali on kako se zove, ode i cijeli dan ostaje i tamo i to već sad nije... Ja vam govorim kako se zove i mi se nešto posveđamo, kao ajde, nemoj više to da radiš, bla, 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 bla. I posle dan, dva prođe, on dobije jackpot. Znači, dobro je što te nije poslušao, zato ja tebe neću slušati. Dobro je što me nije poslušao, ali brate, zavisi ti kako je to. Mislim, ovo je loša poruka za sve vas, nemojte da se... Ali eto, nikad se ne zna, ne znaš ako ne pokušaš. Šalim se, naravno. Spominjali smo celulit, čak smo imali ženu koja je ovdje masirala Sanju. Jao, da vidim Sanju. Jel se to kaže masirala? Masirala, da, masirala. Da, to je masažnost. Ili oklagijala. Oklagijala. Voliš ti da se oklagijaš? Pa kod maserki, stručnih maserki, da. A gdje možeš još? Ne znam. Ne znam. Ja moram da se ogradim, bolje da kažem odmah, pošto može Candy da uleti sa svojim nekim pošticama. Okej, to sad, znaš kako loše su može Candy da uleti? Nisam tu ovo. Kaže ovako. Pogledajte kako su se žene pre 70 godina skidale celulit. Ja vjerujte mi, ja nisam znao da je on postojao. Ja prije kako se zove, ne znam koliko godina nisam znao da je postojao, a ne prije 70. E sad zanima jedna stvar koja zanima, sigurna sam, sve žene. Jesi skidao celulit? Da li vi muškarci primećujete celulit sa ženama? Ne, stvarno ne? Ja ne, ja nisam, znači u kojom slučaju možda ga primijetiš ono ako se baš to nešto i koliko su ti žene ispričale pa sad možda ako se baš to nešto ogromno... Stvari mi smo krive jer smo mi non stop potenciramo i pričamo o celulitu i onda se verovatno vi počeli da obraćate pažnju inače... Ali ja mislim da nema muškarac koji je rekao, brate meni se ova sviđa ali ne mogu s njom, što brate ima celulit, zna satan te, nemoje. Jel stvarno nije? Mislim da se to nikad u životu nije desilo. Da neko ostavi neku djevojku zbog celulita, sve drugo se moglo desiti, znaš, da nema zuba, ajde, ali celulita. Pa dobro, ti kad ga upoznaš djevojku, vidiš da ima celulit ili ne? Vidi, ja znam da su te žene volele do sada. Pa vidiš. Ja znam da su te žene volele do sada, mislim da te posle ove izjave još više vole. Nemoj, možda Anđela gleda. Pa ne, mislim ovako da si drag, pa nije. Ajde, vidite kako su žene skidale pre 70 godina celulit, imamo jedan kratak snimak. Kako je to, zamisli, pre 70 godina skidanje celulita, oklagijanje. Girls, it seems that after you helped to win the war, you'll still have another battle on your hands, and legs and things. The Battle of the Bulges. And here are some of the latest mechanized units on maneuvers, or rather, womaneuvers. If you want to look like a sea nymph, you board the streamliner, and away you go to health and happiness. It curves your right. There's a tum and place for everything, but the tum isn't the right place. Well, it all started with a rib, and now it's a rub. Eve certainly moves with the times, and she's making sure that her moves will be graceful ones. The Battle of the Bulges is still on. O, da! To je tako. Izgledalo je da vidite i ostale žene, da ne bude da se samo Sanja oklagijala na TV-u, da vidite i ostale žene kako se oklagijaju. Sanja? Molim. Žao mi je što jedna naša draga gledateljka nije imala priliku da gleda tada tu emisiju. Koju? Kada su te oklagijeli. Zašto? Na TV. Pa dobro, uvijek može da se vrati na našem YouTube kanalu, koga zanima, može da pogleda sve propuštene emisije koje nije ispratio. Da, znači nemojte kucati oklagijanje Sanja, nego pretpostavljam kako može da su... Po datumu. Po datumu, e pa tražite po datumu.
Kaže da otvori na tabletu, ali ako sad nađeš, neko ona traži emisiju dok mi vidimo šta se dalje dešavalo. A dalje se dešavalo jedna zanimljiva vožnja, ljudi vole da se voze na motor, voliš da se voziš na motor? Volela. Sada ne, ne bi sela na motor, pa ne znam za koje pare sada. Evo, samo da ljudi vide još jednom sliku, ako nisi ispratila, evo, moći ćeš i tamo. Pa dobro, pa kako drugačije da sedne? Vidi pa, mislim, u suknije. Misliš kao u suknije. A mene posjeća da je ovo ona, pitat ću ti još dva puta, što smo radili s njom neoficijalno kasnije. Ma nije. Životom imam i... Ma da možda ima malo onako kao... Da se ne uvrijedi gospođa koja ovo mene je samo posjetilo, ali... Dobra for, ali kako, brate, ne padneš motora, to me zanima. Ali tako je i u finalu Zadrug je pet sela na... Ko je isto bio u haljini, pa na onaj... Rodić ili što već nije mogu drugačije da sedne. Ne, sorry, skuterčiće. Ja mi se pita za ovu neoficijalni casting. Svako večer sedi u emisiji Narod pita. Videla sam, da. Genijalno, genijalno, genijalno. A šta je još genijalno? Genijalno je da sve žene vole da čiste, da čekaju da čiste, je li tako? Da. Da, jako. Ne, ozbiljno, ja recimo nekad volim da uzmem. Ali ti čistiš? Da. Svaka čast. Candy? Nemoj mnogo da pričaš o ovoj emisiji, jer stvarno će Anđela biti u problemu. Pusam, kako se zove, to dogovorim. Rekao si da ti ne smeta celulite, da voliš da čistiš, kuvao si... Dokazao se da znam, ali sad ti po salatu od tu. Nemo vesti, šta je sledeće? Pa, da ti ne prijem, ne mogu sad da pričam. Mada u stvari možda najbolje za jutarnji to da se priča. Da vidite samo koliko košta... Joj, ovo sam videla. Da. Oduševljena sam. Čime, cijenom ili? Da. Da. Cijenom. Cenom i kako izgleda. Ja sad nisam siguran, pa dobro, ovo su ovako... Dobro, malo su pojačali ove boje na ovim tračicama. Eto, to je drugačije, da. Kao malo jača boja, fancy, znaš. Modernizovano. A koja je inače cena, tipa, da odeš sad na bujak? 200 dinara. 200 dinara, tako? Tako je, mislim. A što su kao ove, su nešto jače ili su kao samo markirane? Da. Aha, znači, zbog marki? Da. Dobra fora. Ali možda i nešto jače ova, kako se zove. Ali koliko može biti jače, brate, slama je slama. Isto je, veruj mi. Čak i možda jače ova sa pijet. Misliš? Nemoj tako, zna. Možda gledaju ljudi. E, povela se priča o najposjećenijem koncertu. I tu su sad izlazili spisku i to se često promijeni iz godine u godinu. Bog je dao i više ljudi ima. Mada kako gdje, kod nas je manje ljudi, tako da... Ebite se ljudi, morate više, morate da se trudite, mora da se povećava populacija, ali uglavnom sve više i više ljudi ima i nekako su ti veliki koncerti ljudima postali pristupačni i ljudi idu često, jer tako desi se dođe neka velika zvijezda, sad ne znam ko je za vas velika zvijezda, ali sad dođe neko ne znam, neki pjevač, pjevačica. Ja mogu ti kažem... Ko, Dragana Mirković? Ne. Glumca. Kakve veze ima koncert i glumac? Pa dobro, za mene velika... Pa reći ti posle. Pa reci sad, nema veze, aj sad kad si rekao. Tom Hardy. Tom Hardy? Ja, da. Hoćeš se razočarati, ti kažem da on moj visi ne. A, neću, ja rekao sad kad mi kažeš da je gej. To nije da znam, a da mi je on stvarno jedini, jedan od redkih koji izgledaju da nisi. Ali kako se zove, ne, on ti je, brate, 1,75 m. Ja sam mislio da je 1,90 m. Po nemo gledajući kako su one filmove, brate, ali okej. Nisam htio da pričam o Tom Hardy, već o jednoj našoj zvijezdi koja se nalazi na trećem mjestu najposjećenijih koncerata ikad. Evo, možete da vidite, Kristina Aguilera je na prvom mjestu, Tina Turner na drugom mjestu i Ceca Ušće sa 150.000 na trećem mjestu, vjerovali ne, potom dva puta zaredom Madonna, pa Shakira. Čekaj, kad je bila Kristina Aguilera? Pa Adele, čini mi se, Beyoncé, Katy Perry i tako, kako? Ali uglavnom su najposjećeniji ovi strani. Pa to ti kažem, a Ceca je na trećem mjestu povrh svega. Zašto? Kako to? Šta zašto? Tebi je krivo što je na trećem? Pa ja nekako više volim naše ljude. Nekako bi pre uvijek otišla na koncert neke naše zvezde. Vidi, razočaraću te ako ti kažem jednu činjenicu da recimo iz njihovih, evo recimo iz Amerike, Madonna je tipa iz Amerike, je li tako? Tu ima malo više stanovnika nego kod nas, ne u Srbiji, nego čak na Balkanu. Malo više. To je neki neznatan broj, ali ima više stanovnika. I onda recimo, kad si ti zvijezda iz te države i dođu ti samo tvoji, plus i ti svjetska globalna zvijezda, znači ti već imaš veće šanse da oboriš rekord. A Cecu, ja mislim, sluša većinom Balkana, da ima i ljudi u svijetu koji su došli do toga, jer ako već googlaš bilo što o nama, vjerojatno si ispričao. Pa onda je ovo veliki uspjeh. Da, tako da 150.000. Ako gledamo tako. Izvoli, mislim da je to ova emisija, ali nisam sigurna. Pa šta sad treba da gledam cijelu emisiju? Pa ne možeš da gledaš cijelu emisiju, samo eto pokaži ljudima kako mogu da gledaju propuštene emisije koje nisu ispratili. Ali nisi našla ovu sa celulitom? Pa to je ta emisija, 14.7. ja mislim. Da, uđeš,
Ali kako god mogu da pogledaju i na Instagramu. Ma tražite 14.7. šta da vam kažem. Evo vidite, ovo su naše emisije koje možete da gledate. Sve emisije koje se emituju na Red TV-u nalaze se ovdje. Poslednjih dana ide jutarnji program, Nedgledam ti ja to, tako da najviše to možete gledati i WhatsApp ekipu. A mi idemo na kratak predah sa reklamom, onda se vraćamo, nastavljamo sa još nekim zanimljivim temama i ubrzo uvodimo gošću. Dobro jutro. Te dane 2022. godine dolar je vredeo 116 dinara. Na letovanje se išlo krišom. Reprizirana je Ljubav, navika, panika. Otvoren je još jedan Starbucks u Beogradu. I dalje su se nosile Nike patike, Rusija i Ukrajina bile su u sukobu. I umro je Bane Bumbar. Da, Bane Bumbar nas juče napustio, zapravo glumac Branko Cvejić, napustio nas je juče u 75. godini života. On je juče hitno hospitalizovan nakon što mu je pozlilo tokom probe u pozorištu. A iako je bio stabilno, bio je u veoma teškom stanju, te je, nažalost, izgubio bitku. Ostaće upamćen po ulozi Baneta Bumbara u popularnoj seriji Grlom u jagode, kao i Listera iz Porodičnog blaga. Dok se mnogi sjećaju po ulogama u ostvarenjima Bela Lađa, Sinđelići, Jagoda u supermarketu, Bit će bolje i mnogim drugim koje je on izveo za svog života. Diplomirao je glumu na Fakultetu dramskih umjetnosti u Beogradu 1969. godine i od tada je stalni član Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Osim što je igrao, bio je i upravnik Jugoslovenskog dramskog pozorišta u periodu od 2002. do 2011. godine. Kao gost je igrao u pozorištu Atelje 212 i Zvezdara teatru. Mi ćemo se prisjetiti upravo jedne od najljepših scena iz serije Grlom u jagode, a onda se vraćamo i nastavljamo sa emisijom. Da li si primetio da u svakom našem ozbiljnijem razgovoru postoji reč sveta? U svetu i sveta, svetski. Ako već mora da se živi, onda treba živjeti najbolje moguće. Svetski. Da. Čim dođem do nekih para? Koje nešto vrte. Da, koje nešto vrte. Otići ću u svet po lovu i standard. Ja neću. Viš, mislim da je mnogo veći fazon praviti svoj svet ovde. Ovde sam se rodio. Nego otići u neki tuđi. I činiti da jednog dana kada ti i ja budemo u staračkom domu, neka druga dva kulova Francuza negde u Parizu, recimo, na Gare de Lyon, pljuckaju dalje i kažu, treba otići u Beograd. To je prava stvar. Možda. Možda si u pravu. Ko zna. Da, eto, kao što ste čuli, juče nas je napustio glumac. Nije da se mi često okrenemo tome, ali neko ko stvarno zasluži to i sve manje i manje, to je čak spomenuo i Dimić, tvoj kum koji se baš kako se preziva. Dimitrijević, da. Ali sve manje i manje takvih glumaca tog kalibra koji su još uvijek u životu i treba se tako osvrnuti kad se nešto tako dogodi. Mi ćemo spomenuti sada eto jednu lijepu stvar, da upravo to sam krenuo, Šolje, i već našaljete milion poruka za Šolje, ali negdje smo mi razmišljali, u posljednjoj emisiji ćete dobijati Šolje i saznat ćete način kako, znači zvanično u posljednjoj emisiji dobijate određeni broj Šolja, bit će onako neka, nećemo reći žurka, ali eto malo ćemo veseliju emisiju praviti, krenut ćemo sa muzikom i sa svi tim i tu dobijate Šolje. Ana, hoćeš da pozdraviš naše drage prijatelje? Koga? Za Šolje. Koga? Mene? Ne, izvini, čitam poruke koje nam stižu na Viberu i onda sam se zbunila. Misliš na fotosektor? Da, fotosektor, naravno. Da. Veliki pozdrav za njih, eto i nas oduševili juče, a oduševit će i nekoga od vas u petak. Pratite emisiju, javljajte se i eto dobit ćete svoju Šolju. Zapratite ih na Instagramu fotosektor i eto možete vi da poručite da vi nekog iznenadite na vaš način. Puži, koliko nam je lepa ova slika. Ja kad je god vidim, ja se oduševim. Znači, da nam je... I, inače, čuvate one slike sa žurke što smo dobili od... Od jednog pića. Da, jednog pića, da. Imam i kući. Ali, brate, meni su nešto sam ja, brate, bio tu noć, meni se ne sviđa ni jedna iskra.
Ja inače imam dve, kod mene i pandina. Ja lepo, ne otkrivaj to sada kao šal. Ali da, kako se zove ona, imam ja tu sliku kuću, čuvat ću svakako kako god da sam ispao za jedno 20-50 godina, bit će zanimljivo. A tek za 100, recimo, kad ostanem sam ja, vi već budete, što bi ti rekla, plašiš se. Pa možeš završiti neki muzej, tvoja slika. To sigurno. Otko znaš? To sigurno. Čuo sam ničeg kako se zove da jedan čovjek iz Srbije planira da njegovu kuću ostavi da bude kao muzej, tako ću ja jednog dana kao neka bude ovo muzej. Ali u Crnoj Gori. Pa vala, ako ostaneš na Dedinju, bit će svakako. Pa zavisi. Da, kao svaka kuća na Dedinju je posle nekog vremena muzej. Od prilike. To tako bude. Ali, da bih bio na Dedinju, ja sam morao da učim par jezika i sad, naravno, pored svog materne jezika srpskog koji govorim, ti moraš znati još neke jezike. Jes, Bog je dao na Balkanu, sad Jugoslavije se raspala i sad ti već od samog starta jedno 5-6 jezika ti znaš. Bez problema ti handluješ sa tim. Ali pored tih start 5 jezika koje znaš, ono što se kaže kad se rodiš ili par godina kasnije, da li vi znate još koji jezik? Pa ja sam naučila skoro. Koji? Gledala sam neke emisije i naučila sam. Koji? Koji? Šali se. Ja znam španski. Ja znam španski, ponešto nabadam nemački zbog mojih i znam par reči francuskog. I ti znaš engleski, brate. Pa dobro, engleski, ja nisam znao koliko meni engleski kao maternji. Da, ali nisam znao koliko dobro zna engleski kad smo radili ovaj intervju. U Knez Mihajlovoj. U Knez Mihajlovoj, da. Puno ima stranaca i kad ona je krenula sa strancima. Da. Ti možeš malo i na engleskom da vodiš emisiju. Imala sam nekog Turčina, ja počela na turskom nešto da pričam. Da, a recimo španski je jezik koji se ja nisam nikad učio. Ali sam, kako zove, kad sam bio mali, ono kako su bile one serije španske. Svi znamo španske. E, ja toliko, brate, i dan danas, znaš, ono, sad je bila La Casa de Papel, poslednje što se kao gledalo. I ono, kad mi krenula mi je serija bez prevoda, vjeruj mi da prvih možda par sekundi nisam primijetio, jer sam ono znao otprilike šta pričaju. Isto, da, da. I onda u trenutku je starko, brate, stani da upalim prevod. Ali, postoji drugi ljudi koji znaju jezike, ja bih, znači, znamo, sjetimo se svi, Indire Radić i njenog francuskog, ja francuski lično ne znam, čak i njega pomalo sam nešto kao učio, čisto da bi se pravio pamet, znaš, tako sam učio na ruski, recimo, samo jednu frazu, kak te bi ja zavut, vrtušek ser. I to već zvuči, znaš, kako ja tebe da zovem, brate Srbine. Ja, kad sam već kod francuskog, znate, no, je ne za parese lepe komu veze lepak. E, kad smo kod toga da vidiš još jednu varijantu francusku. Hajmo na. Gospodje, jeste rekli ste iz Francuske? Jesam iz Francuske. O, bonsoir, mademoiselle, comment ça va? Qu'est-ce que tu fais ce soir? Parce que tu ne dormis pas. Ne znate vi pitat francuski. Pa, ja, odgovorite mi. Pa ne znate, pričate francuski, pričate talijanski. E, pa dobro, nisam dobila odgovor. Hvala. Ja sam dobila odgovor. Pitala je na početku, kao dobar dan, gospođo, kako ste, sve dobro, što radite, ali ne znam ostatak što je rekla. Ali bio je francuski, do duše možeš jedino da akcenat možda nije, ali italijanski sigurno nije bio, italijanski sam učio, nije sad da ga nešto znam, ali sam ga učio. Prije nego što uvedemo gošću, ja bih da vidimo jedan zanimljiv snimak, imamo Anu za par godina, kako će izgledati njen TikTok. Pa da, mislim, krenula se u tom svijetu, zarađivat ćeš od toga i ja bih da vidimo to da podijelimo sa vama. Ovo je jedan snimak iz budućnosti. Hajde. E, Ana, imaš zadatak, isti ovaj TikTok da snimiš, podijelit ćemo mi na našem Instagram profilu, a ti na tvojom TikToku. Može. Jel može ono kao to da napriješ da je ona kao u jednom ćošku, a da si ti kao, da si na nju kao odreagovala? Može ono kao duet da napravim. Duet, ali ne da je ona na pola ekrana, ja bi da je ona u ćošku. A ne znam. Ne može to, jel? Ne znam, ne znam. Dobro, možeš duet. Možda može, da. Aj, provjerit ću, tamo da me naučiš kako se to radi sa TikTokom, a mi idemo da vidimo, mislim, to mora Sanja da najavi. Ja kažem, zvuči glupo, ako Sanja kaže, zvuči kako treba. Mnogo bolje. Dragi prijatelji, dragi gledalci, vreme je i za vlažne vesti. Dobar dan, mili. Loka, loka, loka. Moji gledalci, već smo se dobro upoznali, ali za one koji ne znaju, ja sam Đurač Filipović, glavom i bradom. Dobro, možda malo više glavom, ali ovom gornjom.
Ne menjajte kanal, uskoro će saznati najvlažnije vesti. Filip Car, kralj prvak u skoku u dalj, dobio ponudu iz Hollywooda. Iz izvora poznatog redakciji saznajemo da je poznati reality igrač dobio ponudu da bude naslednik Rokija Dijalboje. Zbog svoje fizičke spreme i talenta za plemeniti sport, Filip će najverovatnije dobiti šansu da zaigra u legendarnom filmu koji broji već 18 delova. Samo ne znam od kog smo izvora dobili ovu vest. Možda je od izvora dva potića, ali sve o svemu idemo dalje. Ja se izvinjam, poštovani gledalci. Sin Dragan, koji je u Južnoj Americi poznat kao Iho Dragan, pronađen u garaži poznatog tržnog centra. Prazan akumulator, gorivo na rezervi, onesrećen i vidno dezorijentisan, je ono što smo upravo zatekli u garaži jednog poznatog shopping smola. Kada je upitan kojim dobrom i šta se dogodilo, kog đavola, odgovorio je: jel ovde je Dance Arena? Vidim znakove na kojima piše exit, ali nikako ne pronađem ono što tražim. Ja sam sin Dragan. Mislim, nisam sin. Slavica Ćukteraš pobedila na festivalu kuvanja Kulinarski dani u Dokolici. Slavica je povezala dva jela i tako osigurala pobedu među domaćicama amaterima. Njeno jelo čine ćufte i sataraš ili jednostavno rečeno ćufteraš. Domaćice širom sveta oduševljene su ovim jelom, a čak se šuška da je jedan poznati lanac restorana platio Slavici za ovaj recept. Slavica je. Milica Pavlović ostavila dečka. Pavlovića je ostavila dečka jer je nazvao Pavlak. Ne podnosim mlečne proizvode i to on vrlo dobro zna. Intolerantna sam na laktozu od treće godine i ovo je zaista pokvarilo naš odnos zauvek. Rekla je Pavlovićeva uz kiseli osmeh. Mi nombre es Zdravko S. Portić. U Španiji, a i u Srbiji znate da gledate najvlažnije, najvažnije, najbolje sportske vesti. Zinedine Zidane pred potpisom ugovora sa malom moštanicom, kolega. Želja je oduvek postojala, ali verujem da će sada spojiti sve kockice, izjavio je bivši trener igrača Reala, koji, podsjetimo, ima ponudu i od Parižana, i to od 25 miliona e, što mu dođu euri. Po sezoni, a sad, da li je u novcu sve ili u ljubavi, saznaćemo i vidjet ćemo šta nam vreme pokaže. Otvoreno prvenstvo u muzičkim stolicama, prekinuto zbog opšteg nereda među takmičarima Nikole Orozovića i Brendona. Nakon nesuglasice oko izbora pesme, Orozović i Brendon počeli su da se gađaju stolicama. Niko nije teže povređen jer im je stolica bila retka. Kako saznajemo od naših... Kolega, jeste okej, pošto vidim da imate tik, jeste vi zvezda tik, oka. Sve je u najboljem ***nju, kolega. Jebate, jel moguće sam rekao Đurać Filipović? Filipović. Ovo je Đurać Filipović. Mene niko nije dirno. I onako... Nikad. Šta ti je debilo? Pa nikad, niko nije dirnuo. Je za Dino Merlina poznati kao Jarac. Ha ha ha.
Ajde, znaš kako momčino svira gitaru, znaš kako peva, brat. Ajde. E, mogu... A šta smo sad snimili, jebate? Ajde opet, ajmo, sad. A sada će... Šta je ovo bilo uopšte? Sad ćete vi, striptiz bar. Ti... Da. Pa nisam znao da je čovjek hermafrodit, jebate. It. Au, klošarko. Pa sportske pikanterije, zdrav život i abstinencija. Može. To ja sam nabacim. Najgluplju foru u istoriji. Koju? Ne mogu. Ajmo dalje. Zinedine. Pardon, izvinite. I dobro jutro, gledate emisiju Ne gledam ti ja to na Red televiziji i ekipa emisije Pitam za druga će ovoga jutra ugostiti jednu predstavnicu sedme sile. Meni posebno dragu, doduše stvarno sam sa svima onako u dobrim odnosima, ali mi smo imali priliku i da zajedno budemo u žiriju svaki put na Zadrugoviziji u Zadruzi 5 i ovoga jutra pored nas, tačnije sa nama je Melina Gvero, Srpski telegraf i Republika.rs, uhuu! Svaka čast, Sada Radulović. E, moram da kažem odmah na početku, ja nisam znala da si ti tako lepa i tako lepo izgledaš. Okej, okay, nemoj sad da flirtuješ što je ovdje izgleda. Ne znam. Kad je to niko dogovorio? Ti tako sijaš, ti kad si ušla ovdje, ja sam ovako... Iskreno, uvijek li te mi je bala. E, to sam tela kažem, uvijek izgledaš sjajno, ali se vidi tačno da si se odmorila, stvarno. Da. I potamnila si onda vjerovatno i to. I to. Ona sve odjednom, tako da. Iako si me u šminkernici odmah napao, zašto nisi bila u Crnoj Gori? Rekla sam. Ne mogu baš svake godine. Ne mogu baš svake godine da idem u Crnu Goru. Meni posebno drago, moram da kažem. Ne zato što si ti tu. Ali ove godine sam malo promijenila. Išla sam u Tursku. Što... Preporučila sam i svoje koleginice. Ja sam odmah uplatila kad si mi preporučila. A plus kako se zove, jeftinije ti dosta bilo nego da si sad došao. Recimo sad ti Crna Gora kod odeš, nekakav Egipat. Maldivi. Crna Gora, Maldivi, bukvalno. Moji prijatelji su u Crnoj Gori u Budvi i kažu da je toliko skupo da to nije normalno. Dobro, ali opet ima za sve. Znači da budemo realni, ima za sve, samo što kako se zove, za svači džep, samo što većina sad lokala su dosta skupi. Da. Drago mi je što ste me ugostili, iako moram priznati da sam pokušavala na godišnjem odmoru da, koliko je to moguće, ne budem informisana, ali mi nije pošlo za rukom jer prosto ove društvene mreže su takve da koliko god se vi branili od tih informacija, da se kao malo resetujete od toga svega, bila sam u toku. Da, a ako šta slučajno nisi isprtila, svakako ćemo ti mi spomenuti i onda možemo čuti neki tvoj komentar na to. Hoćemo početi sa prvom temom. Sanja, bili ti? Prva tema. Ja više, pošto ja gledam Srpski telegraf, šta se sve izdešavalo ovdje, vi bukvalno ste napisali ono što smo mi izdvojili. Ne znam, počet ćemo od Marijane i Dalile. Pričalo se da su njih dve opljačkane u šepku i da im je odneseno, ne znam, 6.000 eura. Pa se ona tu nešto oglašavala, vidim da ste vi pisali o tome, pa sad... Tačnije, da li vi šest, Marijani dvije, tako sad? Da. Da li vi znate nešto što mi možda ne znamo? Pa znaš kako, svi detalji pišu u dodatku realitija, dnevnog lista Srpski telegraf. To su u suštini detalji kako se navodno, ja kažem navodno, volim da koristim taj izraz, iako je... Negde, ako stojite iza priče, ne bi trebali da ga koristite, ali ja opet kažem, to su radile moje kolege dok sam ja bila na odmoru. Kompletna priča je ispričana u dodatku, kako se desilo, šta se desilo. One se jesu posle toga oglašavale, ali ja ne bi komentarisala njihove navode. Videla sam negde po portalima da piše da optužuju Dejana, da on stoji iza moje pljačke.
jer je taj novac tih 6000 eura zapravo od YouTube kanala njihovog zajedničkog, pa sad kao postoje neki navodi da su njega optužile da on stoji iza svega ovoga. Stani, njemu je 6000 eura preko YouTube-a trebala ona da isplati. Pa to je njihov zajednički novac, to je njihov zajednički YouTube kanal i ja mislim da je ona podigla taj novac i... To me zanima, kako ide na sudu sad kad se desi razvod, recimo kako se dijeli YouTube kanal? Ne, ozbiljno. Da, ja mislim da to negde pravno nije još ovaj zakon dobro... Regulisan. Mislim da ostaje ono ko je napravio jer on ima šifru. Da, u suštini taj... Koliko sam i ja shvatila, taj njihov kanal postoji još od vremena kad su oni bili u drugim reality programima i u ovom periodu kada su živjeli zajedno, jer na tom video kanalu se nalaze njihovi klipovi iz njihovog zajedničkog života, iz njihove kuće, kad Dalila pravi palačinke, Dejan radi ovo, mislim, to je... Nekako nešto što je vezano za njihov zajednički život. Nakon što se sve završilo, kao što su podelili imovinu, njemu pripalo auto, njoj pripala kuća, pas i sve ostalo, samim tim i taj YouTube kanal, negde mislim da je bio lični dogovor između njih dvoje, da to ostane iz nekog razloga njoj, to najbolje znaju njih dvoje. Iz kog razloga je ostao njoj? Ja mislim negde da je inicijativa generalno o tom videokanalu i potekla od Dalile, jer je nekako meni po defaultu, žene se nekako više time bavaju. Da, ili ti je djelovala možda i aktivnija na YouTube kanalu. Pa, verovatno. Nastavit ću priču i o njima i ostalima, nego evo, Panda nam se javlja. Ako ga imamo, da ga uključimo, da vidimo gdje je on sad. Da li je na istom bazenu? Nije, kao i prošli put. Panda, šta se dešava, da li nas čuješ? Dobro jutro, dragi prijatelji. Nekome je život majka, nekome je majka. Juče sam bio na bazenu, mislio sam da ću i danas biti na bazenu. Međutim, put me naveo na neki... na neku drugu lokaciju, put me naveo da posetim neke svoje stare prijatelje, te sam danas ovde. Šta ćeš? Nisam ni ja tako planirao. Reću vam samo da je dosta prijatno, da je dosta toplo, da će danas biti lepih 35 stepeni. Ako se neko ikada pitao da li ja imam pločice, imam, tu su, ne sekirajte se ništa. Možda izgledam kao da sam debeo, debelo smeće, ali ne. Samo momenat sad, Savo, nemoj snimati mene, Savo, pašta. Savo. Polako. Daj, brate, ruku, ajde. Ajde, ruka. E, dobro, hvala, ljubite, brat, tvoj. Hvala, dragi moj prijatelju, kako si zoveš da te istetoviram ime? Ja sam Marko, drago mi je. Marko, dobro sam došao. E, hvala, bolje vas našao. Došao sam, zdravo svima, poštovanje, došao sam ovde da... Pusti bazen, došao sam ovde da vam pokažem. Evo kako će izgledati moj novi dom, skromno, skromno pravimo tu neke, šta radimo tu, kakav je to, rigips, jeli? Rigips, evo kažu, rigips. I eto, tu će biti, tu ću ja da se uselim, čim budu momci završili, uskoro očekujemo završetak radova. Šalim se, naravno. Evo me na bazenu, VIP by Vizura Pool & Lounge. Stigli smo pre koji minut, malo je onako gužvu u gradu. To je zato što je grad prenaseljen, šalim se, nije. I, šta je ovo? Ko su ovi momci ovde? Dobro jutro! Da li znate brata Milana? Da li znate Milana iz Gnjilana? E, ja sam čuo drugari, sada ne znam, nadam se da će mi u studiju reći da li je to tako ili nije. Ja sam čuo, hvala brate, daj da ti ljubim ruku. Hvala ti mnogo. Ja sam čuo da vi u studiju danas nećete kuvati, drugari moji. Je li to istina? Ostali od kuvanja za danas. Ne čujem ih ništa. Ne čujem nas, okej. E, zato ćemo mi da kuvamo danas. Sa mnom su na bazenu od samog starta veliki gospodin Milan Janković, Čorba, aka Čorba, ponoje svoju geto Čorba dasku, ponoje svoje cepter posuđe. Čorba, dobro jutro. Dobro ti, Bog dao vas da se veselio, pozdrav svim gledocima, kako ste, šta ima, sve je super. Vajstinu, dobro, budi džin za moj ton. Panda, ako nas čuješ, sad mi tebe ne čujemo. Isključio si ton, dragi kolega. I dalje nemaš ton. Ništa, ajde, uključit ćemo ga nešto kasnije. Vjerovatno je potrošio baterije.
Jer ko zna kad je on uključio mikrofon jutros, ko zna kad je on ušao zapravo u kontejner, on u 9 nas je zvao kao da se uključi, sad čekaj još malo. Znači čovjek 47-8 minuta je bio. I ko zna šta kuva. U kontejner. Da. Ali kad smo kod pločica, Panda je pokazao pločicu, međutim ima jedan zadrugar koji dešava se afera cigla oko njega. Gađan je ciglom, zapravo je pogođen, sad ja nisam siguran, vjerojatno si to ispratila. Evo ima i kod vas, donela si nam Srpski telegraf. I evo baš ima ovdje na naslovnoj strani, kaže, gruju gađali ciglom na ulici. Zbog afere u zadruzi ima problem. Hoćeš nešto detaljnije da nam kažeš? Pa navodno je grupa momaka ga napala. Nisu to sad neke ozbiljne povrede, ali ja verujem da to nije ni prvi put da se gruja sreće sa... Sa ciglom. I ne samo sa ciglom, nego sa teškim rečima i optužbama. Teškim poput cigle. Aha. Tako da mislim da je negde on u čitavoj ovoj priči imao već skandala i u emisijama Narod pita. Da, da. Tako da mislim da je izazvao negde gnev određenih ljudi. E sad, svi smo mi krojači naše sudbine, pa tako i sam Gruja. Mislim da je on svestan svega toga. Nadam se da se ovakve stvari neće ponavljati. Niko nije zaslužio naravno takav vid linča, ako mogu tako da kažem, ako se sad uopšte radi o tome, pa ni on. Ali naravno, opet, on je tu da ima priliku, gostuje u emisijama, može da ispriča svoju priču, pozadinu svega toga, evo sada kad se sve završilo. Ali negde da će ostati etiketiran zbog svega što je uradio. A da li misliš da se negde on... možda čak malo gore, ako je moguće predstavljati kad su krenuli, pogotovo ove emisije, jer on nije toliko makar bio bahat, iako ljudi su ga naravno sudili zbog svega što je uradio, ali makar dok je bio u sezoni u zadruzi, nije bio toliko bahat posao. Ali meni se negde, ja to tako sad posmatram gledajući emisije, meni se on čini puno bahatiji u odnosu to što ti kažeš na samu zadrugu, zato što on kao da nije očekivao ovu vrstu medijskog napada na njega i ne samo medijskog, nego prosto ljudi sa društvenih mreža i gledalca koji se uključuje emisije kada on gostuje. Mislim da njega negde je pogodilo sad zašto za Boga javnost ima takvo mišljenje o njemu. A ne znam ni čemu se nadao. Da. Video je čitavu situaciju kad je izašao napolje, mogao je da pogleda sve klipove, mogao je da pročita sve komentare i negde da se pripremi na sve ovo što ga čeka, a mislim da će tek možda i da se pokaže, po meni bi trebao ono što se kaže malo da sedne sam sa sobom, da, da porazgovara, da popriča ili pred ogledalom, možda i sa nekom stručnom osobom, što da ne, koja će ga posavjetovati na koji način najbolje sada prebrodi ovaj period, generalno jako težak za njega. Ima porodicu sa jedne strane, ima javnost koja je ogorčena, porodicu njegovu, oca i oni koji prosto na njega, naravno, kao na svoje dete gledaju sa podrškom, ali bez obzira to su neke stvari koje... Na koje morate biti spremni generalno kad uđete u reality. Dobro, on je već ispratio prethodne sezone. Vidjeli su kako je prošlo Sloba, Janjuš i svi ti koji su napravili slično kao što je on napravio. Dobro, ali on je htio da prođe baš kao Sloba, ja mislim. Pa, ali da je htio da prođe kao Sloba, treba malo bolje da koristi medijski prostor po izlasku iz zadruge. E pa sad hoću da kažem, čuli smo da će on možda ući u zadrugu 6 i mene jako zanima, tačnije nas, šta očekuješ od njega ako uđe u zadrugu 6? Ja sam neki dan isto tako dobila pitanja od nekih kolega kao s kim ćeš sad, s kim radiš intervju, sa kojim nisi do sad dok su bili u zadruzi, evo sad poslije finala, ko ti je najinteresantniji i sve. Realno neću sad puno ni da izdvajam nekog tu zato što smatram da će većina njih, da ćemo opet da se gledamo preko kamera od septembra i negde čuvam ono što kažu ovog tog keca u rukavu i za septembar, pogotovo za ove povratnike. Ali ja nešto ne znam, sudeći po čitavoj ovoj situaciji, da li će onda uđe u zadrugu 6. Da, i ako bi ušao... Misliš da mu je mjesto tamo ili nije? Pa znaš kako...
Ukoliko totalno promeni taktiku, evo sad, ako mene Dobro. Bude pitao za mišljenje, onda treba totalno da promeni taktiku, da više peva, da pokaže ono što on najbolje zna, a da tu svoju lošu stranu koju smo vidjeli nekako pokuša totalno da zamagli, sakrije, zabašuri, eto. Da, ali upravo to što si rekla, ja mislim da dosta ljudi nije bilo toliko možda, pogotovo ljudi koji nisu najredovnije pratili, upućeno da je on zapravo pjevač. Recimo, to si dozvolio sebi, a bio si 10 mjeseci u realitu i da ljudi toliko ne primijete te kao pjevača, već kao nešto drugo. Da li je tebi, meni iskreno jeste, u finalu izgledao razočarano kada je ispao jer je očekivao možda neki bolji plasman? Da, meni je već nekako pao u očima u finalnoj večeri kada je razgovarao, kada je počeo da plače u čitavoj priči, kada je razgovarao sa ocem, da. Tu sam zapravo vidjela koliko je labilan, a tu negde stranu nije pokazivao unutra. Malo mi je tu onda bilo negde, nisam to očekivala od njega. Očekivala sam da će imati stav, ok, uradio sam to, stojim iza toga, odgovoran sam za svoje postupke, jer sam na kraju krajeva i otac dece i bivši suprug, sad i dečko, pa sutra sin. Mislim, negde ako uradiš nešto tako i svestan si, treba da stojiš iza svojih postupaka i izađeš onda i kažeš, a ne da plačeš. Generalno, muške suze ne volim, što god sad neko misli o meni, ali pogotovo u ovim situacijama kad treba da pokažeš tu muškost, ok, jesam, uradio sam, pogrešio sam, ali idemo dalje, daj sad da izvučem maksimalno od ovoga što mogu. I mislim da već je izgubio poene onog momenta kad su ljudi gledali taj njegov susret sa ocem i tu njegovu dramu i scenu i suze i plakanje, a trebao je to totalno drugačije da odbija. Tu je bila i njegova sestra, bih samo da se doveže na to, a postoji sad, ona je bila kod nas u emisiji takođe, i postoji priča čak da će možda ona takođe ući u novu sezonu Zadruge 6. Ne znam koliko si uopšte ispratila i upoznala. Pa mislim, jesam. Ja se tako često onda nekad pitam po kom osnovu neko tu i ulazi i kako. Evo, konkretno u njenom slučaju, ali nikad ne znamo šta će nam ti ljudi u konačnici dati i ponuditi generalno Zadruzi kakvu priču i šta. Tako da, živi bili pa vidjeli. Hoćete se da dovežem na tu priču da rekao Candy da je pevač i da nije baš pokazao to neko pevačko umeće i iskustvo, pošto nije toliko trudio da peva po žurkama. Da li, eto, ako bude opet ušao u Zadrugu, da li zadrugari, tači pevači, koji stalno ulaze iz sezone u sezonu, da li gube taj neki identitet pevača? Pa, ljudi njih nekako vole da gledaju u realitiju baš iz tog, jer ih možda poznaju kao pevače. Ili možda očekuju da će oni tu sad da pokažu. Sandra Rešić po meni je pokazala i dokazala, ali ona je neko koja je opet i pre realitija bila pevačica. Po meni je i ona malo pevala u odnosu koliko je trebala. Ja to često sam znala reći i pre, trebala je malo više da tu metlu dok čisti koristi kao mikrofon, pa pokaže ljudima ono što zna, zato što je ona vrhunski pevač. Izvini, ako nije metla iz Zare, od 1500 dinara. Da, ali ona je meni jako draga i žao mi je zapravo što nije opet više iskoristila te svoje pevačke mogućnosti. Spomenula se žurke, ne samo žurke, kad god je u prilici, ljudi nju vole da gledaju, ona ima savršen glas. Evo, mi smo svi svedoci na Zadrugovizijama da je Sandra ta koja uvijek ponese najveći broj poena, bar od novinarskog žirija, zato što smo mi tu nekako objektivni i u tom slučaju, ako se ocenjuje pevanje, onda generalno nemamo tu veliki izbor, jer ona je tu jedna od rijetkih koja je pevačica prava, tako da generalno to je to. Zato treba ocenjivati šou, to se ja uvijek htio da pričam, zove i tamo kad sam učestvovao. Dobro, Sandra, daj šou. Dobro, ne kažem za nju, nego inače, znaš, nastupam, lupam jako i veze sa pjevanjem nema i pored mene, ne znam ko je bio u mojoj sezoni pjevača, ali bilo ko od pjevača, ja nemam tu nikakve šanse ako ti ocenjuješ pjevanje, zato uvijek treba negdje gledati i šou i sve skupa možda. Da, ali evo recimo primjer Dino Dizdarević. On je pevač, ali je showman. Da. On je momak koji
je lud na sceni. On će da pleše, da izvodi akrobacije, da radi premete i prosto ne možete da ga primetite. Može da njega, do njega ili pored njega da peva ne znam ko, ali on je po meni čovjek showman, što za drugovizija negde i traži. I to je prilika da se ti pokažeš. Ti imaš svojih par minuta, da li ćeš sad iskoristiti tako što ćeš provesti u fotelji, sedeći i ne radeći ništa. Šta ti mi car? Recimo, mada bilo ih je više poput njega, da ne optužujemo samo njega. Da, ali generalno to su situacije kada trebate nekako maksimum da izvučete, bez obzira šta je vaša primarna profesija, da li je pevanje, ples, ne znam, stand-up, bilo šta. Kad smo kod showmenova, kako volim da kažem, otvoran Srpski telegraf i na sredini showman koji uvijek ponese bar neku nagradu. To je... Tačno sam znala da ćeš se ti uhvatiti. Ali sve kao neće, znaš. A pritom da znaš da gleda sada. Ja otvaram kada ono prvo ona. Ali dobro, eto, mislim, ona samo daje 100% sebe i uvijek ja mislim da je ponela neku nagradu. Kakve su ovo pohvale ovog jutra? Ako se jutro ne pomirite, nikad nećete. Ja sam objektivna. Da, upravo si. Matora je upravo primjer ovoga što sam ja rekla prethodno. Znači, Matora nije pevač, Matora nije javna osoba u smislu profesije neke konkretne. Ali ona uvijek tu za drugoviziju iskoristi maksimalno, ona se potrudi maksimalno, ona iz svojih petnih žila izvuče ono da najbolje od sebe i zato uvijek to negde žiri, ja znam po sebi, uvijek prepozna jer prosto ona se toliko da i kakva god da je tematika, ona je neko ko ako ništa uzme mikrofon peva, da li je to sad, da li je ona u falšu, nije, ja o tome ne mogu da komentarišem. Ali ona negde odnese poene, a to je negde... Ona je mene i Davida nagovorila, mi smo skroz neku drugu pjesmu htjeli tada, Gazda Paje i nešto, i Vojke, ne da nije što smo mi pričali da radimo. I ona je rekla kao, ne valja vam to, ajde kako se zove da budete žene. I ja i David izađemo tada, ona i Jana, zapravo Almatorina je bila prva ideja, i ja i David uzmemo tada Sandru Afriku i Gocu Tržan da izvodimo kao žene. Ja sam tada obrijem, što sam imao, da. Zove ga ti, to. Da, posle jedan od boljih klipova. Jeste, to nam je onda ona se, Ana, kao učila šta ste vi radile. Da, originalna je stvarno, ona i nekako i kostim ta iznaje se na pravi način i ne znam, mene lično uvijek zabavi, ako nas gleda, pozdrav za Matoru. Hoću da te pitam neku koju još, ne još, nego ko već godinama puni naslovne strane i portale. Zdravko Čolić. Pored Zdravka Čolića i Stefan Rasta. Kaži mi, ona je sada u vezi sa devojkom koja je 12 godina mlađa od njega, a koja je ćerka, kako se sad zove njen tata, ali je poznat po tome što je dečko Marije Karanje. Sve sam izmešala, ali znaš što sam... Dobro, na dobrom si putu. Stani. Ja nisam prala ništa. Kako može 20 godina biti mlađa od njega, Rasta? 12. 12. Ja možem od 20. Stvarno, 12 godine. Njen tata je dečko Marije Karan, a ona je njegova devojka, a ona je 12... Dobro, pojenta priče, neko je tu Karan, tako da... Zastavim. Sam rekao i pomislio. Melina, dobro, shvatila sam pojentu. Da, o tome se pričalo i što ja kažem puno pre početka generalno i godišnjih odmora i leta. Mislim da je to već stvar koja i nije ništa novo. Pa gle, Rasta je neko ko je prosto takav, u medijima je stalno, on nešto puno ne voli da priča o svom privatnom životu, nikad i nije. Ali nije nešto nikad ni grčevito krio taj svoj privatni život. Znači, on, kada pratite njegove društvene mreže i Instagram, on da onoliko koliko on smatra da treba. Znači, dok je bio u kućnom pritvoru, isto tako, znači, pokazivao je kako njemu prolazi dan, na koji način on provodi vrijeme, šta radi, kako se igra sa svojim ćerkicom. Sad, kada je izašao i kada je, opet kažem, puni i klubove i radi pesme i obara rekorde koliko sam vidjela sa istima, on prosto opet onako na kašičicu da medijima deo ili uplivu taj svoj
privatni život koji opet lično negde neće puno da komentariše, on na to ima pravo. E sad, ko smo mi tu da sudimo da li je dobro imati mlađu ili stariju devojku ili isto mlađeg ili starijeg muškarca? To je negde stvar lične prirode. Ja lično nemam ništa protiv toga, mislim da ljubav ne zna za godine i za granice. Dobar, moj dečko stari od mene 13 godina. Ne, to smo ovako spomenula jer hoću da te pitam za Anu Nikolić, znamo da je ona njegova bivša supruga, a ona je isto jedna od tema ovoga jutra. Pa, da li si ispratila da je izbacila mamu iz stana? Da, zato što je zamerila... Da, to sam, pošto sam se juče vratila na posao sa godišnjeg odmora, to su neke vesti koje su me zatekle, pa nisam baš puno... Evo, ušla i se ispratila. Da, nisam baš puno... Eto je to. Ulazila u detalje, ali svakako moje kolege jesu. Ono što je interesantno sa Anom je da je ona uvijek interesantna, uvijek šokantna i intrigantna. Ja bih tako rekla, jer sa njom nikad ne znate prosto šta će sljedeće da kaže, šta će sljedeće da uradi. Možda baš zbog toga jeste takva kakva je. Kao estradni lik je vrlo interesantna, publika je voli, to ne može niko da ospori. A opet kažem, njen privatni život i sve to koliko ona daje medijima je onako maksimalno ispraćeno, pogotovo sada u situaciji kada ona i Rasta očigledno su nastavili sa svojim životima, iako su neki pisali da se mire, da ovo, da ono. Negde su, mislim, stavili definitivno tačku na to pomirenje. On je očigledno nastavio da živi svoj život, kao i ona negde smatram, jer je to sasvim normalno i prirodno. Imaju zajedničku ćerku i to je to, mislim, trude se da verovatno budu u medijima koliko je to dovoljno, ali kad kada vodite život kakav oni vode, prosto je nemoguće da se o njima ne piše i ne priča. Da, još neko, jesi ti li nešto da zovu tema? Da, hoću samo da se nadovežem, da li si stišala afera Provereno? Pa još uvijek se o tome priča. Sad je i provereno da Rasta ne spava sam, tako da, ako je za to mislila... Pada pesma u vodu, jeli? Moram samo da kažem da sam, pošto sam bila u Turskoj na moru, da li je ta priča toliko dobila na važnosti... Da je jedna turska pevačica rekla da je to zapravo njena pjesma. Ali ne, nego prosto jedina možda srpska pesma koja se tamo vrtela na plaži je bila upravo ta. Čija verzija? A čija verzija? Da, da, da! Verzija Milice Pavlović, ja moram to da kažem zato što je to prava verzija, odnosno verzija službena, oficijalna verzija koju tamošnji mediji skidaju sa YouTube-a i puštaju. E sad, naravno da to ne bi bilo toliko ni interesantno, ni ta pesma ne bi možda bila uopšte toliko popularna da nije nastao skandal kakav je nastao. Sad vi pitajte ljude ovako na ulici, ja mislim da možda čak i nisu čuli pesmu, ali su čuli za naziv pesme. I čuli su šta se desilo. Da, tako da mislim da čija god da je u konačnici ta pesma, znači sad to nek se bave, što ja kažem, autori pesme time ili ko već treba, ali čija god da je, definitivno ne bi bila ovakav hit da se skandal nije desio na ovaj način na koji se desio i da se nije desio između dve pevačice kakve su. A pjesma je vratno onoga koji je kupio. A kad smo kod pjesme, poslušat ćemo sada jednu pjesmu, u pitanju su Nikolija i Amna, djevojka koja je osvojila iDJ Videos Show i Nikolija, vjerovatno znate, žena i supruga od Relje. A i da uvedemo, čisto da vam spomenemo temak sljedeća o kojoj ćemo pričati, su Peca i Maje, kad već spominjemo sve to zajedničko dijete i sve to što se dešava, a prije toga idemo na Nikoliju. Dobro jutro, dobro jutro. Ana je danas trebala da kuva, pa pošto evo još nije krenula da kuva, ja sam uzao neke kikiriki, hvala ti Sanja, spasila si me. Imaš pogače su Heljino ovdje, ako ti bude pozdravila. Ali kikiriki i to. Može, ja bih prije nešto krenemo sa temom Peca, Maja, Italija, Barbari i sve ostalo, da vidimo gdje je Panda, ako nas on čuje, pošto sad vidimo samo Flamingosa koji opet čini mi se kažem i gleda u ćošak. Flamingos on je svestio. Dobro jutro, da li se čujemo? Slikala kod ovog Flamingosa, znaš? Da li se čujemo, prijatelji? Čujemo se!
E, nama nije nam radio mikrofon, evo nas ovde, VIP by Vizura, Pule Lounge, nije nam radio mikrofon, pa smo sada na bubicama, tako da snašli smo se, sve smo organizovali. Čujem da ne kuvate u studiju, ja moram da vam priznam i da vam kažem nešto, nama je sve teže i teže ovde na bazenu. Juče smo se samo kupali, sunčali, danas ćemo samo da se kupamo, sunčamo i da jedemo i da popijemo po nešto. Tako da, ja ne znam šta da vam kažem, molite se za nas da izdržimo, ovo je stvarno napeto je, naporno je i nije lako, majke mi, znaš. Kad neko kaže šta ti radiš tamo na toj televiziji, odeš pa se sprdaš. Druže, da Bog da si ti ovako sprdao ko ja. Čorba, kako si? Dobar dan, sve super, pozdrav za gledalce RTV-a. Ja se jako lepo osjećam, ambijent je prelep, anda, dobra energija. Biće klopica kao i uvek, ne pojavljamo se ovde bez klope, to je naša tradicija i imidž. Da. Gastrohood, Gastro mi je brat i drug, nova sezona se piše, pišu se scenariji za dalje. Gastrohood ulazi u drugu sezonu koja će biti daleko ozbiljnija, daleko bolja, daleko jača nego ovo što smo gledali. A vi se pitate da li je to moguće? Pa očigledno je moguće, to su sve osmislili ova dva momka. Đole, tebe nećemo da diramo. Kakav je moj ito, brate? I perfektan, mene. Perfektan. Đole uživa ovde, tako da je sve ekstra. Da vam najavim samo, pored ovih divnih gostiju koje imamo ovde, koje ćemo, evo, kuvat ćemo, pričat ćemo, zezat ćemo se, opet ćemo da vam stavimo kameru da možete da gledate nas u plazmi tokom celog procesa. Nešto kasnije stigle su nam gošće. Zapravo, trebali smo da imamo neoficijalni casting i danas sa jednom devojkom koja je to rešila se prijavi za ulazak u zadrugu. Međutim, ona je povela svoju mamu. I mama njena je tu i mi smo sada kroz priču, onako neki neformalni, lagani razgovor, došli do zaključka da one žele zajedno da uđu u zadrugu. Mama i ćerka. Biće vam vrlo interesantno da čujete kako njih dve razmišljaju po celom tom, po pitanju zadruge, po pitanju tih odnosa unutra, kako izgledaju, mogu vam reći, i šta one sve imaju da kažu i kako će se predstaviti. Ja se nadam iskreno da će se ovih neoficijalnih castinga, svih koje smo organizovali i svih ovih ljudi koje smo eto intervjuisali, njih dve stvarno uspeti da nađu svoj put ka ovim zadrugarskim vratima. Kako kaže pesma Viki Miljković, otvoriše se zadrugarska vrata. Kako je to? Nije to Viki Miljković, nema pa. Mateja, se snimaš za kameru? Mateja, naš, skloni rakije, skloni rakije, skloni rakije. Ma šalim se, brate. Mateja, naš brat. Mateja, naš brat. Jeste, VIP by Vizura, Pullen Lounge. Pozivamo vas da dođete ovde, ako ćete da jedete. Kupili smo puno namirnica, čorba i Đole uzeli previše svega. Čini mi se da će se ovde jesti dosta dobro. Danas imamo kačkavalje, imamo kajmak. Mleveno meso, brate, od piletine. Čekaj, čekaj. Pravimo mleveno meso ovako od piletine. Imamo, brate, batak, imamo belo meso. Napravit ćemo tortilje sa mlevenim mesom. Evo, mi ćemo ovde pravo da ga sameljemo. Onako, mašina za mlevenje mesa, mnogo gadan izum. Mnogo gadan izum. To je to. Malo luka, malo slanice, malo tortilja, malo ovih sirnih namaza. Imamo tamo i neki spanać, nego smo ga sklonili da se ne bi ovde da kočio po suncu i to je to. Da li imate neko pitanje možda za čorbu? Ja bih voleo, pošto ste sada verovatno svi u šoku. Evo tu je i čini mi se, ako se ne varam, Melina, možda i nije. To je Jana. Jeste, jeste. Da, da. E, dobro, veliki pozdrav i za nju. Ajde, pripremite mi par pitanja svi zajedno za našu devojku koja učestvuje u neoficijalnom castingu, za njenu mamu. Šta biste vi pitali, slobodno napišite pitanja, pošaljite mi u poruci i onda ću ja to postaviti nešto kasnije. Ako imate sada neko pitanje za čorbu, ja ću rado da mu prenesem, da vam odgovorim. Koliko mama ima godina? To ćeš mi napisati u poruci, brate. Važi, hvala. Pozdravi čorbu i recimo, i mi smo spremali tortilje sa piletinom 5 dana za redom. I pitaj čorbu kada će da dođe da sprema nama, pošto je evo drugi put kako sprema tebi. Dobro, čorba kaže iz studija, ništa nemoj da te pitaju, vole te pozdravljati. Dobro, pozdravljati u studiju, dragi moji drugari. A, kako ništa, si me dobro znao. Sada, ne zezam se ozbiljno, ne zezam se, stvarno smislite pitanja za naše učesnice neoficijalnog castinga. Uživajte u ovom prizoru, nadam se da ćete gledati, evo, gledat ćete ovaj kadar kako čorbica sprema, tamo negde u plazmi i to je to. Čujemo se vrlo brzo, vi kada budete imali priliku, vi nas pozovite. Ajde, čujemo se. Čujemo se, pozdravljamo vas, uživajte. Uskoro ćemo vam se možda i mi pridružiti kada završimo sa emisijom. Eto, da pročitam par nekih porukica. Ajde, kratko, pošto Maja, Peca čekaju, nemaju vremena da pričamo o njima. Ajde da prokomentarišemo to. Ajde, pročitaj prvo par poruka. Evo, kaže, zašto vaša gošća iznosi stvari o ljudima za koje može i da odgovara? Ali mislim da nisi iznala ti, nego Sanja. Kome je to Dejan Dragović ukrao novac i da li zna da se dobra imovina...
Ne, pričali smo hipotetički, jer je navod... Da se to piše po portalima. Pa molim vas, kaže, evo, molim vas, Candy. Pa sam. Pročitajte, jer ja se ne oglašam bez razloga Boris. Borise, zašto shvatate svaku rečenicu kao da mi tvrdimo? Mi smo rekli da smo, da si pročitala, tako? Ja sam to pročitala na portalu da se spekuliše, da ne znam ko je to rekao, da je Dejan, da Dejan stoji iza toga. Ja stvarno... Ali nije Dejan, nego je on poslao neko. Nemoj da se šališ uopšte. Ja samo kažem ono što sam vidjela na portalu da piše. To, znači ja nisam niti šta tvrdila, niti ga govorim da je neko nešto ukrao, Bože. Ne, samo pratite portale šta ljudi pišu, pa ćete vidjeti da... Čak je to da Milo rekla da se to nije desilo. Sad, kome mi da vjerujemo, šta će na kraju biti istina, svakako ćemo saznati. Ali potom, potom, tu smo temu nekako već prošli. Maju i Petru smo prošli dosta puta, pričali smo o njima. Neće se to smiriti još dugo. Da, sad ćemo ih malo teže pratiti jer su po Italiji, mada imamo i tamo neke ljude koji će ih slikavati. Šta misliš ti o svemu tome? Pa, mislim da su otišle u Italiju zato što u Crnoj Gori više nisu imali taj mir. Privatnost. Da li misliš da oni uopće žele mir? Možda Peca, jer ja koliko poznajem Maju, Maji ovo malo odgovara. Da, pa Maji, zašto da ne? Maji ovo sve odgovara. Mislim, ona je imala to neko... Sad se zapravo ispostavilo da je bilo zatišje pred buru. Jer dok su svi nekako očekivali njen povratak u zadrugu, ona je uživala u toj slobodi, kako je i sama govorila, uživala je napolju, izlazila je, provodila je vrijeme onako kako je provodila i uvijek je negde davala tu negde da će se desiti nešto, da će ona opet biti u samom žiži dešavanja i evo, dobili smo to što smo dobili. Tako da kad je Maja u pitanju, mene zaista ništa ne može iznenaditi. Da li je sad u pitanju ljubav ili ne, to će vrijeme pokazati. Peca je opet neko ko, čovjek koji ima porodicu, koji na neki način mora odgovarati, ne odgovarati u smislu za to što je uradio, nego mora da snosi neku odgovornost za svoju suprugu i za djecu, koja je sada, ukoliko sam shvatila, u ozbiljnim problemima njihovog stanovanja, odnosno stana. Gde će ona sada da živi sa dvoje dece? Ali valjda je on ostavio stan, koliko smo... Da, gde će on, kada se vrati u Srbiju, a morat će jednog dana da se vrati, živeti sa Majom. Da li će to biti Novi Sad, da li će biti Beograd sa opet nekom novom adresom, a da li se onda Aleksandra vraća u Kaluđericu? I ja sam juče baš, apropo te priče, pročitala negde da je Majin hir da oni žive u Novom Sadu baš u tom stanu, da će Aleksandra kao da se vrati za Kaluđericu. Kao od svih stanova njegovih, ona baš želi i tamo. To sam baš vidjela na... Ali bi dobro bilo recimo da ostave Aleksandru, pozovu nju za kumu. Ej, recimo ne trebam onda niko više na svadbu, jer tu je kao ja, moja najbolja drugarica i njena najbolja drugarica, što su recimo njih dvije, muž od moje najbolje drugarice, moj muž, kuma i kuma sam ja, svi su tu još ako zovnu tak i recimo ljudi kumi, moram ostati četvoro ih je, a ima 16 ljudi i tamo. Ako zovu Maju za kumu, meni je oprošteno što sam zaboravila. Aleksandra, meni je onda oprošteno što sam zaboravila prezime mog kuma. Što jesi ti bila s tvojim kumom? Pa ne, nego ima gore kuma od mene, na to mislim. Pa vidi, ovo je bolja kuma, vidi, ispoštovala ga je maksimalno. Ovo, to nije gora kuma. Gle, kako bilo ili kako god da bude, ova priča će svakako dobiti epilog, ja se nadam, u septembru kad krene zadruga. Svako. 6, tako da sve ovo negde neka dobra podloga i javnosti i nas. Uvertira, da. I uvertira, a u septembru ćemo, ja mislim da gledamo onda taj dugo očekivani susret, oči u oči. Ajde vidimo jedno. Da li Aleksandra i Maja ili sve njih, nešto ne verujem da je Peca osoba koja bi pristao da uđe u zadrugu, mada nikad se ne zna. Uvijek sam sama sebe često znala demantovati za tako neke ljude koji su i sami za sebe govorili nikad više, pa onda uđu među prvima. Ali generalno mislim da će Maja i Aleksandra definitivno biti učesnici zadruge 6, pa ćemo onda gledati uživo sve što će se dešavati tamo. Biće jako interesantno. Jedan klip vezano za tu temu je postao viralan poslednjih dana, ne znam koliko je našao, vjerojatno neko od Dejanovih fanova. Dejan je to nešto komentarisao, ali evo da vide ljudi koji nisu, pa možemo i mi to prokomentarisati. Da, on je negde to predvideo. Ajde samo ljudi da vide, pa ćemo pričati.
Samim tim bi zamisli, sve rekla. Zamisli, dođe drugarica Majina, evo, na primjer, druži se sa Subotičkom. I Subotička i njen momak, muž, nebitno. Peca. Da, Peca, mislim to od imena malata Peca. Kažu, a jel bi nam pričuvala kuću? Daću ti ja ključ. I oni daju. Evo, neki pravi stano kuća, a u kući, a u kući svega, a ona uzme, okrene, kaže, sad ću da zovem mog momka, a on se pojavi kogu sa zadrugovize, sa fantomkom, ono, dolazi kombi, serebne molera i nazove. I razumeš, tu vidiš kakvi su ljudi. I ko će sad, na primjer, njoj da poveri bilo šta? Ne mora? Pa, eto, da li je predvidio, da li je možda nešto doslutio, da li je šta li je? Možda je nešto znao. Da, jer postoji čak priča da su oni već negdje u tom trenutku krenuli u nekoj priči. Da, pa moguće. Ona je bila čest gost njihove kuće koje je pratio Maju na društvenim mrežama, mogao je to da vidi i često su se njih dve družile, njih dve interno i same, da. Ali i porodično. Maja se često slikala i sa njihovom decom, čak ih je, koliko sam shvatila, u nekoliko navrata i čuvala. Tako da, s jedne strane, mogu da shvatim Aleksandru i sav taj gnev, s druge strane, Maja je Maja. Tako da, vidjet ćemo, kao što sam već rekla, bit će ovo interesantno zapratiti kada počne Zadruga 6. Da, poenta priča da dve lijepe žene ne treba da se druže, uvijek treba da bude jedna lijepa, jedna ruža, šalim se. Sve žene su. Nemoj da padne u vodu ono s početka. Da, pa ne, namjerno sam to i krenuo. Mi smo proteklih dana puštali intervju u, ne znam, ispratili si možda neke kod nas, to je kratko, rubrika traje minut, malo pričamo sa ljudima, čak smo juče pustili Sanjin, ona se ne ljutila zbog toga, a sad ćemo pustiti pobjednice Zadruge 3, Ive Grgurić, da vidite šta je ona pričala sa nama u našem intervju u od minuta. Intervju, ime i prezime. Iva Grgurić. Ko je najbogatiji čovjek Emirata? Plazma šej. Da li bi mu prišla kada bi ga videla? Normalno, automatski. Šta najčešće zaboraviš kad kreneš negde? Mozak. Šta je simbol Australije? Novak. Ko se od Cecine dece ne bavi pevanjem? Njena kćerka. Šta je najbolje za probavu? Najbolje mi ide gulaš. Na skali od 1 do 100, kakav je Filip Đukić? 8. Koliko seksa je dovoljno? Svaki dan, znači 7 puta nedeljno. Šta kupuješ od Šanera? Chanel. Estetski zahtevi su potreba ili ljubav? Pa sad već ljubav. Kako se ljubiš? Širom zatvorenih očiju. Intervju! Ljudima ovo nedostaje, tako da ćemo nastaviti sa ovim i sljedeće sezone. Jesam li rekao da su sve žene lijepe? Da. Da, jesmo te pohvalili koliko si lijepa. Joj, hvala ti. Ali nismo jedini koji smo te pohvalili koliko si lijepa. Ti si bila mis. Jel' tako? Sad, skoro prije koliko? Da. Par dana. Stvarno, da. Ajde ljudi da vide čisto to proglašenje, pa ćemo onda i to da mi daješ. Ne mogu da vjerujem, odakle je to. Melina! Melina, svaka čast, Melina! Baš ste me nasmejali. Ovo je bilo pre nekih 7 dana u rezortu u kojem sam letovala. Organizovao se kao mis tog rezorta ili šta već. Zapravo, ja sam mislila da se organizuje za decu. I poslala sam svoju čerku da se prijavi i tog momenta ona prilazi sa mnom, sa tom devojkom koja to organizuje, i kaže, mama, nije za decu, nego za odrasle, i ja sam rekla da ideš ti. Znači, tebe je čerkica prijavila. Da, reku, ali kako, a ja sedim za večerom, ono, kao, reku, ali kako, šta oni mi kažu, za 20 minuta samo se popnite na binu, tamo će, imaju vaše već ime i sve. Ja sam to uradila. Da, ali su bile neke igrice. Moram da priznam da je u hotelu bilo jako mnogo srpskih turista i zahvaljujući njima sam ja zapravo odnijela pobedu, zato što se svaki taj zadatak merio po jačini aplauza.
Aha, ja sam gledala tvoje storije. Da, i onda sam u suštini zapravo bilo je mnogo nas Srba tamo. Dobro, kako su svi znali da si naš... Pa, ono nisi išla kao sa zastavom. Da, onog momenta kad sam ja izašla i kad su rekli Melina, aha, Srbija, onda su se odjednom ljudi, opa, svi sjatili tu oko, bilo je dece i svi su onda navijali. I onda sam samo u jednom momentu čula valjda od moje dece koja su govorili mama, mama, onda su sva ta naša deca govorila mama, mama. Onda su rekli, ovo je Srpinja, 20 rođete, svaka ova kranta. To je to, da! I onda u suštini se osvojila sam najveći broj poena zahvaljujući najjačim aplauzima naših ljudi. Još jednom ih puno pozdravljam, jer zapravo ne bi to bilo ništa. Ali morala ti pitao kako su deca na kraju reagovali? Su vrištala? Da, oborili su me na bini i svi su potrčali onako. A supruga? A suprug, sad moram da otkrijem jednu intrigantnu stvar, opet i da njega nije bilo, on je nekako skupio te ljude jer je jedan od zadataka bio za minut da mi koji smo učestvovali da skupimo što više garderobe iz publike. Aha, aha. Garderobe? Garderobe, znači poseban bod je nosio donji veš, grudnjaci i gaćice. E sad, pošto su naravno naše žene, jel' takve kakve su obdarene. Ja sam jedna od reći koja je imala više grudnjaka, jer su onako one to u momentu brzo dale, a moj suprug je skinuo i majicu i šorci i ostao je samo u boksericama i onda ga je voditelj prozivao da izađe na binu, a ja sam govorila ne nipošto, ali skupila sam najveći broj odeće i to se bodovalo, opet kažem, zahvaljujući našim ljudima. Onda je svako uzeo ono što je njegovo, čak i taj donji veš. To je bilo jako interesantno, sve za posmatrati i gledati. Sve u svemu, stvarno si se provela sjajno. Jesam, moram priznati. Meni je zanimljivo, pošto sad Ana Radulović ide, je li tako? U Tursku? Hoće li Mirče da se skina? Hoće li Mirče da se skina? Dajte veš da ponesem, jel mogu? Ali Mirče sad mora korak više. Znači on mora i bokserice. Znači on mora i bokserice da skine. Da ode korak dalje. I da se popri na binu. Pa dobro, sad njemu je bina svakako domaći teren. Domaći teren. Tu mu je veći mikrofon, tako da to je onaj... Melina, hvala ti puno što si bila sa nama. Probili smo malo termin, ali svakako bilo je super, ljudi nisu ni primijetili. Hvala puno još jednom, jako mi je drago uvijek družiti se s vama i uvijek se onako radujem dolaziti. Biće još prilika, svakako očekuje nas Zadruga 6 i opšte ludi. Zato mi samo pretpostavljamo ko će ući, a ko zna ko će ući, za koga nismo ni ono pomislili. A možda neko i od vas? Uzela si mi reč iz usta. Možda neko od nas pogledala na sami. Svi ste pogledali u me. Ona je pogledala mene, a mi smo pogledali vano. Ne, pošto mi... A Ana se zamislila ko ulazi od nas, kao... Jesmo mi spominjali da Ana ide na Pinki, onda su ljudi pomislili možda kao voditeljke, ali zapravo kao takmičarke, eto, da otkrijemo to. Nego kroz sezonu emisije Pitan za druga, mi smo svuda bili, što smo ljudi dolazili kod nas, mi smo išli kod ljudi i negdje na samom početku sezone, ja i Ana smo išli u posjetu kod Karića. I mali dio ćete toga sada da vidite, nismo mogli naravno pustiti sve jer dosta dugo traje, ali mali dio idemo da vidimo toga. Melina, tebi hvala još jednom, nakon toga dolazi jedan sportista kod nas koji će da baca sanju po studiju. Da, dobro ste čuli, ali idemo prvo da vidimo kako je bilo kod Karića. Kad je ovo gotovo, koliko treba recimo jednom prosječnom jajetu da se iskoči? Ja bih ovo sklanjena, osjećaj sam ovo isto. Molim vas, gasite. Ali ne volite miris čokolade. Pusti da se završi, nećemo živo jaje jesti, ljudi. Nećemo ni, hvala, ovo. Ja ću ovo pojest, samo da se ispoži. Ne, ja želim da ovo stvarno ovo pojede, molim te, daj tanjer da poslužim ovo jaje. Ali kad se ispoži, neću živo. Ja ću jesti pasulj, jeste pasulj rekli da ima spremno? Ja ću jesti pasulj. Kao, jel ste rekli, ti to meni pestraš jaga. Ne, zato što je spomenula i Kristina i Osman, tako da... Jel ti ko pomoga oko pasulja, recimo, ko što ja sad namalo pošećeriš jaje? A pojačaj vatru, neću živo. Mislim, mogu i živo ako si ti, jesi ti zamislila da bude živo? Vidi ovo, kuku. Isprašt. Ovo mi je nova majica. E pa kad hoćeš čoko jaja. Okej, više od ekskluzive. Ovo je specijalitet na Jovanin način. Znači... Ne, ovo je na... Ne, ovo je specijalitet na Jovanin i Kendijev način. Nije bre, ja sam samo slušao tebe, ti si rekla da čovjek voli čokoladna jaja. Kendi je zapravo opravdao svoje ime ovim. Kendi, čokolada. Logično, 2 plus 3, 4 uvijek bilo u pravu si. E, tako je. Slažemo se. Molim te, otvori prozor. Ovo je... Opojni su snubu. Ali ovo je stvarno čudno. Ja ovo nisam mogla da zamislim nikada. Ali to je ono kao kad neko umače pomfritu sladoled.
E, ja to radim. Eto, vidiš. Montrite sladoledu... I vidi baš normalno. Ja nisam ni rekla da sam normalna. Pomfrit u sladoled nemate lepše od toga, verujte mi, probajte. Ali probajte to ovo. Bar miriše ako ništa drugo kao. Evo, vidi kako. Fenomenalno, zaista izgleda sjajno, ima tu neku teksturu. Evo, odlično, sada ćeš da daš to kendiju, ja sam odustala od mog jajeta. Nije, rekla si ti jedno jaje. Ne, ja, evo, može i kamerman. Pa, prelijep. Ali to nije zagorelo, to je čokolad. Za početak vidimo, Jovana zna da spremi jaje. Vi zli jezici što ste pričali da ne zna, mi smo došli direktno da provjerimo. Djevojka stvarno zna. Stvarno. I to... Treba smo piti Stefanove roditelje što oni misle, ili ovo ispalo kako treba. Mislim da nam. Hoćemo, ajde ih pitam. Ajde. Daću taj viljušku, ljudi sam da ovo. Mi vam upravo donosimo specijalitet Jovanin specijalitet. Evo, vidimo jeste li vi zadovoljni kako ona sprema, kako je to ispalo? Dali ste, je li to okej? Okay? U pitanju su čoko jaja. Aha. To je ona izmislila, kreativna je zaista, ako ništa drugo. Ja ću jesti onaj pasulj koji ste spomenuli, vama prepuštam ovaj specijalitet. Ja ću uzeti, rizikovat ću. Ne, mi moramo probati, ja ću isto probati, mislim. Ne, nemojte da me... A nemoj da se džabemo. Probat će sve o svakim što smo pričali. Čoko jaja. Čoko ja, daj mi još jednu kako se zove viduška. Ja već ti bideš za ti ovaj. Ja, znate šta je to, hoću da vam kažem, on hoće da uđe u naš toalet. Hoće da vidi kako to izgleda i zato je napravio ovo da bi, ga, da bi mu to bio kraći put. Ja ne mogu čak ni da gledam kako će on ovo da jede. Ovo recimo izgleda zaista fenomenalno, sad ćemo to i ocijeniti. Još jednu za osmano. A da, još jednu. Čekaj. Malo, malo je vrelo, ja vrelo ne volim. Ali slatko, mogu... i slago, šećer. Reci da ti. Osude. Stefane, nek ti je Bog u pomoći. Ali nije loše. A da, evo, rastavit ćeš. To samo na prvi zalogaj, već na drugi dosta bolje izgleda. Čekaj, Kendi, ostaje malo meni. Aj, aj, vala, kad se ja imao hrabrosti, moraš iti da je opravdam. Ja, ne. Ne, mi radnisanje. Kendi je kriv, daj. Ali ima... E, odlično, majke. Tu glazuru. Znači, ne treba Stefanu Bogu pomoći. Ja reću da je sve. Jel definitivno primljena u familiju? Nisam, a da, jeste, naravno. To je to, i bez to je toga to. Je a sad, posle ovoga, tek. Tek, da. Šta da vam kažem, ja se ne osuđujem da probam. Tako da, to je to. Idemo da vidimo šta će se još dešavati. Dejan Dragojević. Proročarac. Lepi Mić. Vedri, mrači i oblači. Stanija. Zgodna dama. Mensur. Iskan. Dalila. Veštica iz Oza, to je zadruge. Viki. Iskrena. Janjuš. Kadar majstor. Miki. Bez njega nema realitija. Filip Car. Ne zna gde udara, inače dobar dečko. Stefan Mihić. Političar. Anđela Đuričić. Crnogorski dijamant. Miljana Kulić. Sve što sam rekao za prethodne u jednoj osobi. Voli Kendi. A, konačno. Kada je ovde, dečko? Pa dobro. A? Došlo i to, vjerujem. Ne! Verovali ili ne, došao je taj trenutak, posle toliko vremena, posle pričanja u emisiji o čuvenom bazenu, da naš Kendi uskoči u bazen. Ja sam ovo morala i telefonom da zabeležim. Ovo sam čekao, za ovo sam se spremao. Sa čarapama ulaziš? Kao peraja, peraja negdje su. Šta kažete na ovo? Šta kažem, lud čovjek je. Ne! Ja mogu te! Šta imaš da izjaviš? Šta imaš da izjaviš? Šta imaš da kažem? Okupao si! To je to,
ljudi! Ja, da li si normalan? Da li si normalan? I došao je trenutak da odjavim ovaj prilog koji smo danas došli da snimimo, a mi smo iskoristili svaki trenutak u ovoj kući, tako da vidite kako neki uživaju na pravi način. Dobar dan! Dobro jutro. Šta reći? Slika govori hiljadu reči. Da li imaš nešto da izjaviš? A nije lako u životu, pravo da vam kažem. Treba se boriti, nemojte nikada odustajete. Vidite kako se sve na kraju isplati, svaki trud dođe na svoje, sve dođe na naplatu. Će ovo preliti stvarno. Čekaj, da li ti to ovoga trenutka daješ otkaz u emisiji? Pa ja sam se već dogovorio sa urednicima, ovo je moj novi posao, isprobala bazen kod Karića, da li je temperatura vode adekvatna i sve ostalo nakon toga, kao što vidite, imam jedan okej tretman. Tako da, pravo da ti kažem, to je to za ovu emisiju. Hvala vam, pa se vidimo neki drugi put. Što bi rekla, tema za Drugovizije, život je lep. Verovatno se pitate u čemu sam ja ovo, šta ću danas raditi. Candy je najavio da ću ja biti bacana danas, ali da li ću biti bacana ili ću ja bacati, to ćemo tek vidjeti. Kao što vidite, ja sam u kimonu, ja sam nekada trenirala judo, a danas ćemo ugostiti jednog judistu. Mislim da će Ana da mu da, iako bolju ne daje od mene. Znači Ana će da mu da, a ti ćeš da... Večeras, danas, da. Nemoj zbunjivati naše gledalce. Zato što sam navikla na PZD, znači, pitam za druga, da, pošto se mi vodimo uveče, a ne mogu niko da se navikne na jutarnji. Tako da mislim da će Ana najbolje da najavi našeg gosta, zato što mislim da je čak i komšija, ja to nisam znala. Tako da, Anči, hoćeš mi učiniti tu čast. Da. Ali moram samo reći, pa nastavi, da je Sanja u pravu, da se ljudi čude zašto je obučena. Ovo je previše za Sanju, jeli? Kao da. Nije moj komšija, ali radi kao trener u mom komšiluku. Ja ga znam dugi niz godina. Jedan sjajan momak, a pre svega i sjajan džudista. Zato je ovdje ovog jutra sa nama tu. Znamo i devojku, znamo i drugove. Sve znam, a večeras, evo ja kreću. A ovog jutra ćete i vi njega upoznati sa nama u studiju, Ilija Ciganović. Ilija, dobro nam došao, nemoj da imaš tremu. Bolje vas našao. Nemoj da imaš tremu. Nemam. Dobro. Meni kad kažu, to mi je najgore uvijek bilo, brate, kad mi kažu nemoj da imaš tremu, ja sam tada okinjer. Što treba da imam tremu, znaš, kao nisam ni razmišljao da treba da imam tremu. Kako si, brate, on je borilačka vještina, znači ne može čovjek da ima tremu. Super, super, evo, rado sam se odazvao pozivu, stvarno mi je drago da gostujem ovdje kod vas i evo da Sanji pokažem neko bacanje, naravno. Aj, prije nego što je izbacaš, mene zanima što si ti u plavom kimonu, ona u belom, kako je? Pa, u judovu imamo, znači, na takmičenjima dve boje kimona, plavi i beli, kako bi i gledaoci i sudije razlikovali, tako je, plavog i belog takmičara. Prvo prozvani je uvijek beli, drugi je plavi. Da, meni je majka trenirala judo, znam zašto, moj otac je saznao zašto, kad se god posveđaju, ali mene zanima zašto si ti krenuo da treniraš judo? Pa, ja sam krenuo očevim stopama, znači, tata mi je bio također judista i to je bio neki normalan moj put, tako da krenuo sam baš rano, već sa 5 godina i evo do dan danas. I jako si uspešan? Da, to sam ti kažem, vjerovatno onda imaš i medalje neke. Tako je, bio sam više od 20 puta prvak države u svim uzrasnim kategorijama, 3. mjesto na olimpijadi mladih, 3. mjesto na prvenstvu Evrope za juniore i 5. mjesto na prvenstvu sveta za juniore. Čekaj, ti si... Čast mi je, stani, izvini, brate, za totalno čemu drugačije sam. Ja nisam iznenađena jer sam od prilike znala ne baš toliko, ali koliko imaš godina ti? Koje si godiš? 29. Sa 5 godina si krenuo, a 20 puta si bio prvak u državi. Tako je, zato što sam bukvalno u jednoj godini, to možda evo da se pohvali malo, jedini sam u istoriji kod nas u judo koji je u jednoj kalendarskoj godini bio prvak države za kadete, juniore, mlađe, seniore i seniore. Svaka čast. Pa ne dovodim ja svakog emisiju, da se razumemo. Pa tako je.
A vi ćete morati da maknete bubicu prije nego što budete krenuli da se bacate po ome. Ali... Da, pošto imamo da skinem bubicu, a prije nego što je skinem, hoću da se zahvalim Ring Sportu koje su mi obezbedili ove strunjače da ja budem bacana po studiju, da se ne bi povredila ovdje. Možete li zapratiti na Instagramu ringsport.rs i da kupite, naručite sve što vam je potrebno za trening. Ajde, skoči jednom, baci se da vidim koliko su... Pa moram da skinem, moram da skinem. Hajde, što pomogneš. Ja sam zaboravila, ali to su nekad... Reci, šta se zaprali? Zaboravila sam pad, ali nešto u fazonu... Bravo! Tako sam ja pao u kadu. Ozbiljno, otprilike. Dobre, dobre. Čtvrto je malo, ajde! Nemoj, pa reklamiraš trunječe, kažeš čtvrto je malo. Hoćemo, ne ćemo, ali morat će i Burazer da skine bubicu i evo... Ne mora, njega smo fino obezbijedili, to je super. Njega smo fino obezbijedili, pa da. Da. Tako da, Ilija, ti si ozvučen i čujemo te što pričaš. Tako da, da. Iliju čujemo, Sanja, tebe ne čujemo ništa, ti igraj fantom. Ajde, Sanja, stani ovako. Da napravimo leđa kameri. Dobro, ovako, onda sa strane priđi. Znači, desnom rukom držimo za rever, levom za rukav. Iskorak na stranu, hop, kačimo nogom. Pade ovako. Sanja. Jako je bitno, vidjela si kako sam te zadržao ovom rukom, da te ne pustim onako kao džak. Znači, evo, ajde još jedno, isto bacanje. Da. Hoćeš ti da probaš? Pa ja više volim drugu kombinaciju. Drugu pozu, ali probaj jednom ovo, što zanima me, ću ga baci. Ajde. Da ga bacim? Da. Znači, levom nogom sa strane. To. Opa, bravo. To je to. A reci mi, jel moraš da udariš to? To me uvijek zanimalo. Jel moraš da udariš tako? Ne mora, ali tako se ublažava pad. Znači, to je na početku deca kad dođu kod nas da treniraju judo, prvo ih učimo osnovne padove, tek onda kreću sa tehnikama i sa bacanjem. Jer naravno, prvenstveno moramo da ih zaštitimo da budu sigurni, da se ne bi povredili. I koliko je... Ne čuješ se, Sanja, moraš priči njemu. Kako se zove taj... Osotogari. A reci mi, koliko je potrebno, recimo ja dođem kao početnik i za koliko godinu, dvije, tri ću naučiti da makar osnovnim potezima baratam? Sve zavisi od osobe do osobe, ali da kažemo da već za nekih mjesec, dva možeš da savladaš jedno do dva bacanja. Sada opet, naravno, to se godinama vežba. Ja i dan danas učim neke detalje i ostalo, tako je, nekih tehnika, tako da nikad nije ono da znaš sve. Ja hoću te pitam, rekao si da si ti krenuo sa 5 godina da treniraš, sa koliko je najidealnije krenuti? Pa recimo to je, ajde da kažemo, ja sam krenuo malo ranije nego što bi inače preporučio da se krene, ali da kažemo sa 7-8 godina je pravo vreme. Sada mi imamo čak i decu isto tako od 4 godine već dolaze, ali to je više školica sporta i školica judoa nego sam čisto judo. Čisto da se bave, da imaju tako neke je, aktivnosti. Tako je, ja radim kao trener u judo klubu Crvena zvezda na Košutnjaku i imamo bukvalno sekciju od 5 godina pa nadalje. Znači do 14. Dobro, Ilija, spavaš ti nekad? Radiš u judo klubu Zvezda, radiš u teretani, hoćeš da kažeš u kojoj teretani radiš? Da, radim u Resniku u teretani Filipović Gym, čio je vlasnik naš prosljeni bokser Boban Filipović Fićko. Pozdravljamo ga ovim putem puno. Pozdravljamo ga puno. Držim tamo personalne treninge i tako, radim po cijel dan, šta ću, moram. Što je Ana ponosna, što je rekao Resnik. Jesam ponosna, naravno da jesam, pogotovo i što ga poznajem i što poznam i kod koga radi, a tu ima ispod i kafić u kojem moj suprug radi i peva, tako da je jedno jako lepo mjesto kada ste u Resniku dođete. I da trenirati i slušati mu. Koji ti zahvat voliš? Ajde. Postoji jedan zahvat koji ja ne volim, ali ne možemo da ga izvedemo ovdje. Pomozim kako se zove. Ja te uhvatim tu, stavim ti nogu ovdje i prebacim ti preko glave. A zašto ne možeš ovdje kao nema dovoljno prostora? Nema dovoljno prostora, tako je. A volim drugi, ne znam, ja sam zaboravila. Znači uglavnom ovataš, podigneš nogu. Ja sam to trenirala 2 godine dok sam bila u srednjoj školi. Od zahvata, volim ovaj. Opa, Sanja! Oduševljena sam! Taj sam ja slično koristio kad smo snimali neki film, ali zapravo je nešto bilo, ja sam to skoro zaboravio. Mene zanima, izvini, mene zanima, Sanja, da li ti primenjuješ neke zahteve privatno? Privatno? I koji? Pa, kad je dole na podu, onda gušenje. Ne, stvarno to imaš u judovo gušenje. Kako to? Pa, hoću mi popraviti. Jes, ajde, evo, ja ću da budem ole. Aha, znači to primenjuješ, dobro. Aha, sad si ti bio Habib, ona... Doj, ti si bio McGregor, ona Habib. Da, da.
A ima li još neki koji je jednostavni potez, da, koji prve koji učiš? Ima puno. Ovo što je sada Sanja pokazala, ta tehnika se zove ukigoshi. To je takođe jedna od osnovnih tehnika. Znači nju učimo isto za žuti pojas. Znači to je jedno prvo polaganje nakon belog. To je jedan od osnovnih bacanja. Takođe ima, možeš ako hoćeš izvedeš i ono koshigurumi, to je oko glave samo. Odlično. Dobro, znači definitivno je Sanja izbacila tebe. Makar za sad. Moram da je pohvalim, nisam znao da ovoliko zna. Zaista, znači... Sanja. A s obzirom da je davno trenirala. Pa to se ti da te pitam, kad si zadnji put trenirala? Treća i četvrta godina srednje škole. I nisi posle toga, a i dalje ti je ostalo sve? Ne, ostalo mi sve. Ja imam jedan predlog. Candy, ti si onako volao da budeš sportski komentator, je li tako? Šta, da se oni biju i ja da komentaš? Da, imamo jedan meč. Da imamo jedan meč uživo u studiju, a ti ćeš biti... Ajde, nego je fora što... Možeš nam da prenesemo ti ja boks meč ovdje sa rukavicama. Pa ne mogu ja sad, ali vi neki mini meč. U čokoladi, pričaj samo na njegov vrat, pošto se ne čuješ. Pa kako da mu se okačimo ko vrata? Ajde, kad si ga izbacala, možeš i da mu se okačiš. Znamo, devojko, nemoj mnogo blizu prilaziti bez preke potrebe, ljubim te. Može na meni da baci, ajde sada. Ajde. Candy, komentariši. Ajde. Još jednom, ajde Ukigoshi. Ja bi komentarisao da znam kako se zove u potezu. Ajde, ja tebe pa ti meni. Može? Ti meni, ja tebi. Opa! Znači ima i toga. Zato što kad padaš, moraš da naučiš kako padaš, inače će se povrediti. Ajde, možete ti. Hoćeš... Šta god hoćeš? Može. Možemo malo kombinovati i čorbu i pandu, vidim da kuvaju uveliko, da se priprema. Sanja je oduševljena, mislim, Ilija sad izvini za tebe, sam znala da sve ovo znaš. I mene je iznenadila iskreno i to prijatno. Ovo je prijatno iznenađenje, da. Treća nova tehnika, znači ovo je ipon seo i nage, znači ovu tehniku još do sad nije izvela, tako da svaka čast, bravo. Bravo, stvarno bravo. Ne, ona te je zato i zvala kao ajmo nekog judistu, ja pokažem šta znam, znaš da se ona pohvali. To ti je tako, ja sam recimo trenirao karate 9 godina, ali... Trenirala sam košarku, rukomet, boks, judo. A mogu i odbojku, tako da sam ja sportista uvijek bila. Svaka čast, svaka čast. Stvarno svaka čast. Ilija, gde mogu da ti se obrate ukoliko žele da... To sam ja htio da pitam. Da li žele da treniraju judo ili žele da dođu u teretanu, gde mogu da ti se obrate? Mogu slobodno da se jave na mom Instagram profilu cigano.ilija. Kogod želi, znači da li je od roditelja ili od dece što se tiče judoa. Sada smo na pauzi, od 1. septembra opet krećemo na Košutnjaku u sportskom centru. Termine ću ja da im kažem naknadno. A što se tiče personalnih treninga, kažem opet još jednom tako je, jave se meni samo na Instagramu i to je to, pa ćemo se dogovoriti. Dobro. Lepo baš od tebe što si došao da nam sve to pokaže, pričaš sa nama. Zahvalili. Bitno je da mi da si izbacao Sanju, ako želite možete još koji potez pred sami kraj pokazati. Je li ima još neki koji... Je li ima neka kao odjava? Znate ono u košarci kad smo igrali pa kao moramo tri puta pogodimo da se odjavimo? Je li ima neka odjava za... Pa kod nas nema to klasično, ali recimo na kraju treninga često radimo borbe i nakon borbi imamo ova bacanja na izmenično, znači... sa partnerom, tako da, evo, možemo još po jednom da se bacimo, Sanja. Ajde. Ajde, izvoli. Hoćeš ti mene? Ajde ti prvo, pa ću ja. Da vidim koliko me jako baci, pa da znam šta ja ne. Navikla ona tako kad je bilo s matorom. Srećam se ja tortilje. Tortilje, da me jako udarila. Ne, nego navikla je kad je bilo s matorom, ti to ćeš ti mene i jete. Da. Bravo. Opala. Samo, kad trenirate, nemate nokte. Da. Kažu, snimite Sanjina posla stopala izbliza. Evo, mole za stopala. Snimite Sanjina stopala. Iako može Ana da se izuje. Može. Ali stvarno je stiglo to. Pa zna. Bravo. To je to. Hvala ti puno što si bio dio svega ovoga. Mi brzo nastavljamo sa jednom jako zanimljivom temom. Pitanju je ovo, a prije toga idemo da vidimo još jedan dio iz naše emisije. Kada je Panda bio u posjeti kod Nadice, pobjednice Zadruge 4. Tako da. Opa! O je! Skida se Sanja, snima. Opa, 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 snime. Joj, top. Ili ima zvuk?
Ovo mi je pritisak. Ja više ne mogu, majke. Slušaj, ovo nije u redu da ja tebi budem sagovornik. Ja sam Ne, pa ti iz donela mi ove tri ljute pečene s belim lukom, družo, šamutilom. Samo jedino da legnem, pod ima neki krevet ovde da se legnem. Kako da ne? Namestit ću, ja ću novu čoju, ću da legnem, gotovo je, i tison. Slušaj ovako, ko je iz zadruge, ali imena mi govori, pravi momak za Kiju? Nijedan. Nijedan. Pa kome taš, ko je taš ti se odgovara sa neki dobar zet? Tako, dobro, okej. Ko je, ko te najviše razočaruje iz tvoje sezone? Pa ja sam rekla Jovana Ljubisavljevića odmah na početku, stvarno, ja sam ulagala velike te, znaš, onako nade da će to biti jedno dete, stvarno iskreno do kraja. I rekla je da je Jovana Ljubisavljević totalno neiskreno. Ko ti je ostao dobar prijatelj? Ostala mi Sanja Stanković, ostala mi Mina Vrbaški, ostao mi je car Paula, Fran, Đedović ekstra, Matora, Bašića. Čekaj, a što je Jovana Ljubisavljević neiskreno? Pa ja sam to govorila sa ceo reality. Previše pretvaranja da ti, kako da ti objasnim, da budeš fina, dobra i znaš onako, dođe do toga da kulminira, znaš, da ona kaže neke reči koje nisu je trebale našu tamo, ali dobro, ona je mlada, dete, ona ima zaista potkovana što se tiče vaspitanja, obrazovanja, imala je sve šanse da bude kao riba u vodi kroz taj reality da prođe. Onda imala problema zbog tih naših ispada, neiskrenosti, napadali su je, i tako dalje. Sad ja tu ne bi zalazila gde baš, ali ima neke stvari gde je meni bila neiskrena. Ko je najljigavija osoba u Zadruzi 5? Pa nekako taj Deniz mi nešto... Nije ljigava, ali ni... Čekaj, nije mi ona ljiga, ne znam, veruj mi, a nemoj to da mene tražite. Pa jedan 60 godina, meni je to tako, znaš, ne poznam. Ono što mogu da poznam, mogu da kažem, a nekako da je ljigav, to mora da je zaista, onako, teška mi je to reći da kažem ljigav, ne, za nekoga. Nemoj me to pitati, ljubim te. Ko se lažno predstavlja? Moj Janjuš, da ti kažem. Janjuš. On je takav manipulator, on se tako da... ja njega obožavam. Njegov humor, njegov se... Ali on samo gleda kamere i uvek se lažno predstavlja. Na taj deo mislim. Znači, na tu sprdnju i na to. Ali ovako, da morališe previše, da se lažno predstavlja, pa ne znam, nemoj ti. Dobro, ajmo sada. Što mi pitaš sve zato što ti pitaš? Pitaj me za nekom drugu, brate. Ne, ovo me, pa ovo je aktuelno, ovo nas zanima. Ajmo ovako, Limeni ili Lepi Mića? Limeni. Dejan ili Car? Car. Volim Cara. Ne, volim Cara. Ne, ne gledam po situaciji. Dobro. Nego gledam onako kako sam se družila. Okej. Dejana, dete, ne znam. Za Mateju, na primjer, Anđela ili Tara? Anđela. Tara je otrovna za njega. Jovana Ljubisavljević ili Dalila? Jovana Ljubisavljević. Nema veze što sam ja imala, ne konflikt, nego što se nisam slagala sa njom. Dete je vrlo vaspitano, vrlo kulturno, vrlo sve, ali zbog neke svoje neiskrenosti je ispala malo neiskreno prema meni. To pa sam se razočarala. Stefan Karić ili Vuk Mob? Stefan Karić. Mada, gledaj, ali odmah mogu da kažem. Stefan Karić je ispao loš prema meni, ispao i Vuk Mob. Ali to su neki ratovi, ja to zovem, to rekla sam već jednom, Kijavitis prema Kiji, Vuk Mob prema Kiji, tako da su to njihovi ratovi, ali opet Stefana Karića sam upoznala pre toga i mislim, pa i Vuk je dobro vaspitano dete, samo što su oni ispali sad prema meni loše, šta sad je? Ja sad sam opširno odgovorila na ovo samo zato što, kako da ti objasnim, nisu to moji ratovi, ali vređali su me. Nije bilo u redu ni od Vuka, nije bilo u redu ni od Stefana. Idemo dalje. Mensur ili Tomović? Tomović. Ja Tomovića jako volim. Po faci smo vidjeli da nema dalje da se objašnjava. I reci mi još jednu stvar, Ša ili Fran? Fran. Franček. Franček. Franček je isto dobro dete. Žao mi je isto Ša što je još gori ispo prema meni. 100 puta se on izvinjavao i to. Ali to su deca, znaš kako, meni to ništa ne znači u životu.
Ali eto, bit ću iskrena. Znaš, kad me pitaš to za njih dvojicu, znaš, njih dve i tako, ja to treba sad da izaberem, a da, ne bojim se ja da uvredim nekoga, baš me briga, i oni su mene vređali. Samo mene to više ne interesuje, razumeš? Da. Stvarno me ne interesuje njihovi život. Dobro. I reci mi još jednu stvar. Izvolite. Šta misliš o Maji Marinković i o njenom potencijalnom ulasku u Zadrugu 5, kako će to uticati na zadrugare, na reality, na cara koji je trenutno u srećnoj vezi sa Dalilom ili makar on tako tvrdi? To će biti ubitačno. Ja jedva čekam. Kad uđe Maja Marinković, ja ću da gledam non stop. Ona je vrh za mene. Ona ti je sposobna za sve. Što kaže, ide glavom, ide glavom kroz zid. Ena ima tamo, što je zudarala glavom, da. Ja nju razumem. Ja sam jednom razgovarala sa njom 7 minuta i odmah sam ustala i ovako rekla, molim, beneficirani radni staž za sve psihijatre koji budu radili sa Majom Marinković. Toliko me izervira, ja jedno, ona drugo, ja jedno, ona drugo. Da je po savjetu vezi Janjuša, onda kad smo bile zajedno. A ovako, Maja Marinković je lepo jedna devojka sposobna. Šta nju boli uvo? Ja sam njoj uvek govorila, ide kroz Zadrugu, bre, podignute glave, imaš svoj auto, imaš svoj stan i ja zovem krzno, te krpice i to. I ti se ponižavaš Janjušu. A Janjuš prepreden, zato sam mi rekla, ne znaš da se pretvara. Nadice, možda ulazak u Zadrugu 5? Ne. Ne, dobro. Nadice? Ne verujem, odmah da vratim. Ne verujem, ali nikad se ne zna. Znači, postoji šansa. Neka gošća. Na nedelju 2, 3, 5. To. To. Nadice, mnogo ti hvala, ugostila si nas carski, kogod da je u prilici ili u prolazu, ako nije iz Zrenjanina i okoline, ako nešto tu ide da se mlati kao i mi danas, neka svrati ovde kod Nadice, restoran Kamel, tu je stadion, ne možete omašiti, trg, centar, ludilo, ovo ono, park, predivna priča, gostoprimstvo, klopa, piće, sve ovo... Dođite sa visokim pritiskom, bit će niži pritisak od belolučane paprike. Tako je, sve ovo pričam, zato što je došlo vreme da se rastajemo, a nismo platili. Pereš sudove? Praću, šta ću? I ovo, da mi se sija, da mi se sija, bre. Nisam jeo lososa, nisam jeo. Ma da platiš, bre. Molim! Pa nema, pa šta hoćeš, što se... I ovo dostaviš da kuce tamo dole, molim te, brate mili, da imaju kuce da šta da jedu. A ovo nećeš da platiš. A što mi niste rekli da ima mašina, šta perem ručno? Dobrodošli nazad, dobrodošli naprijed, ko odakle dolazi, nama je sasvim sve jedno. Pozdrav naravno za sve koji nas gledaju putem Red TV-a, međutim imate priliku da nas gledate putem Pink BiH. Tako da svi vi koji nas gledate tako, pozdravi za vas, naravno možete i na Red portal, tako da razni su načini. Hvala vam u svakom slučaju što nas pratite, pogotovo u ovolikom broju. Stižu poruke, ne stižemo sve da pročitamo, vidite koliko je napet u studiju, dosta gostiju, a sad imamo i specijalne goste za jednu specijalnu temu koju smo spominjali ovih dana. Danas ćemo eto malo više pričati o svemu tome. U pitanju je naravno tema koja se eto prošle, ja mislim, nedelju dana, malo jača od kada je zvanično osuđen Zoran Marjanović za ubistvo svoje supruge Jelene Marjanovića. To se sve desilo 2. aprila 2016. godine. Danas smo eto tu da malo detaljnije popričamo o svemu tome. Vjerojatno ste mogli dosta od toga da ispratite, dosta od toga da čujete i dosta ste upućeni. Iako eto jedan nemio događaj postoje svakako širom Balkana dosta aktuelan. A sa kim bolje pričati o tome nego sa nekim ko je, ajde da kažem, povezan je sa svakom temom zato što je psiholog i povezan je sa svakom temom zato što je astrolog. Sa nama jutros psiholog ili psihološkinja, kako je već pravilno, Dragana Ivanović i astrolog Dušan Veličković. Dobro jutro i vama i hvala vam što ste došli. Dobro jutro, došli. Kako ste? Ajde, Dragana, krenut ćemo od vas. Ste raspoloženi ovog jutra da komentarišete sa nama sve teme, pa i ovu koju je Candy spomenuo na samom početku? Dušane, vi, ja verujem da vas i pitaju ovih dana i ovih godina o ovoj temi dosta. Pitaju, ja sam od prvog dana uključen u to, čak sam bio i na nasipu, dobro, nisam bio na uviđaju. Malo je falilo, ali... Samo je to falilo. Pa, mislim, bio sam posle par dana, tamo sam gledao to sve živo, hteo sam samo da napravim određenu analogiju sa onim što ja vidim među zvezdama i sve je jasno, nažalost. To što sam ja govorio prvih dana, da je to porodični biznis, da su to dobro osmisli, isplanirali ljudi, zato što je Zoranu Saturn ušao u 7. polje, brak mu je bio u krizi, Jelena je htjela da se razvede, međutim, vi kad uđete u jednu tako sektaško pleme, to nije porodica, to je jedna specifična zajednica ljudi,
Moja drugarica to zna bolje, mislim, plemenska zajednica. Inače, jedan oblik života na ovim balkanskim prostorima, zato što mi poprilično kasnimo za Evropom i za tim pojmom porodica. Vi kad uđete u takvu jednu porodicu gde tu mama, tata, brat, sest, najka, sin, žena, mislim, njih 58 generacija, tu mora neko da bude glavni i odatle se teško izlazi. Ja sam ju, pazi, pre par dana rekao da je tu jedan jako bitan moment, bivša snajka koja ni za živu glavu neće da kaže ni reč iz tog njenog prvog braka. Mislite na Zoranovu prvu ženu s kojom ima sina? Tako je, naravno, na nju mislim, na nju ovaj koja apsolutno je ne pada na pamet da bilo što... Ona se nije oglašavala, ali tako? Ma, ni za živu glavu, mislim, ona je svesna ko su oni i šta nju može da sačeka i da je snađe ako nešto kaže, čak mislim da je svesna da je možda na neki način i njen sin upetljan u to, bar je znao šta se radilo, jer je komentarisao i rekao je pred Ljiljom Stanišić, deda je uprskao stvar kada je u policiji nešto izjavio. Tako da, ja mislim da je ovaj slučaj istrage, da je Ljilja Stanišić uradila više nego policija u ovom slučaju, zato što ih je ona intervjuisala i zato što taj njen intervju Zoranovo posle sahrane, koji su juče vrtele sve televizije, kad ga ona nešto pita, on se odmah hvata za nos. Mislim, pazite, čuli se hvata za nos kada laže. Stvarno, nisam. A naravno. I onda kaže, molim te, nemoj o tome, daj, skreni temu, kada ga je nabola na par stvari. Tako da, ne govor njegovog tela, nego njegov izgled je toliko nesumnjiv, nego providan, jer oni nisu mogli da je puste. Oni su u nju navodno uložili novac. Oni su uložili ništa. Njegov tata je slagao, Vladimir, da je on prodao stan koji je nasledio na nekom brdu, da li Petlovo ili ne znam tamo. Navodno za njenu karijeru. I da, kao 20.000 evra, to čovjek izjavio, bre. On je svaki dan bio na televiziji. Kaže, u njenu karijeru. Na kraju, niti ima nasledstvo, niti ima stan, ni 20.000 niko nije video, ali su oni očekivali pare, tako da su oni morali da kako su oni ucvenjeni, ne samo što su izgubili snajku, nego zato što su izgubili i izvor prihoda. A ona je bila zlatna koka i ona je trebalo da počne da donosi neke pare. Mislim, donosi bi na pare da je Zora nije pisao pesme. Da je pisao pesme, ne znam, Marina ili ne znam ti ja, kod ovih tekstopisaca ozbiljnih. To što je on radio nema veze sa životom. Jer čovjekov umetnički potencijal u horoskopu pokazuje Venera. A njegova Venera je u devici. Venera u devici je opterećena detaljima da bi imala tu širinu umetničku. I sve što se nađe u devici nam pomaže da mi dobro realizujemo tuđe ideje. A ne svoje. Tu nema širine. Recimo, Venera u ribama je egzaltirana i to su ono najveći umetnici i ludaci kao Picasso i šta ti ja znam. Ti moraš da pustiš maština, volju da bi nešto kreativno uradio. Dobro si spomenuo u jednom trenutku to neko eksponiranje da su oni tako lagano davali intervjue, pogotovo je to on, da se sad osvrnemo na njega. On je neko koji je takođe bio učesnik zadruge, tada prve zadruge, jedan, je li tako? Ušao je na samom početku, eto, neposredno nakon toga, prošle možda godinu dana, tačnije i manje, od ubistva on je ušao u zadrugu jedan i to ćemo sada pričati sa našim dragim psihologom. Jel više voli psiholog ili psihološkinja? Sad je stvari pravilno oboje, kako god. Psiholog. Naš dragi psiholog Dragana Ivanović, ali prije toga ja bih da se čujemo ako može sa Pandom, zato što i on ima jednu djevojku koja želi da uđe u zadrugu, da vidimo taj njegov neoficijalni casting, a onda ćemo se vratiti da komentarišemo naravno i dalje ovu temu. Panda, da li nas čuješ u ovom trenutku? Čujem vas, drugari, dobro jutro vam želim. 11.10 je tačno onoliko vremena kako smo i rekli da ćemo se uključiti ovde sa ovog fenomenalnog bazena. Slavonska 18B, VIP by Vizura, jedan fantastičan bazen, jedno mesto na kome možete da iskulirate, da se opustite, da uživate. I ja nemam jednu devojku koja želi da uđe u zadrugu, imam dve devojke koje žele da uđe u zadrugu, to je izbrvka. Candy, treba da znaš da sam ti na WhatsAppu poslao datum rođenja ove divne mlade dame, koja ima veliku želju, žarku želju da uđe u zadrugu i voleo bih da sada dok mi pričamo ti to daš Dušanu Veličkoviću, gospodinu astrologu, da on pogleda njen datum rođenja, da vidi kakvi su je aspekti i šta nju očekuje u nekom narednom periodu. Takođe, hoću pozdravim Draganu, našu prijateljicu, a sa nama je ovog jutra jedna divna devojka koja se zove Dunja. Dunja, čao! Pozdrav svima! Pozdrav svima, aj ti to drži tako, ja ću sesti malo pored tebe tu. Zato što nam se mikrofon nešto izjelovio. Prilagodit ćemo se, nije. Dunja, mnogo si slatka, hvala ti što si došla ovde. Hvala što si me pozvao. Da, ti si se već raskomotila, uživaš ovde, kako ti je na bazenu? Pa, pravo da ti kažem, atmosfera je odlična, kokteli su odlični, sve preporuke. Upoznala si čorbu. Tako je, čorba je naš glavni kuvar danas i jedini zapravo. Samo još ništa ne pojedemo.
Polako, polako, bit će. E, spremno je, za Dunju spremno. Evo čorba lagano može da krene da servira. Dunja, ti nam reci, dosta interesantna priča kada si ti u pitanju, a reci kako se prezivaš. Prezivam se Alias Zarić. Tatino pa mamino, tako je. Tatino pa mamino? Tako je. To znači da, Dunja, da si ti onako neka, da kažemo, mešovitog braka. Tako je, tako je. Internacionalna. Tako je, otac mi je iz Iraka, a mama je Srpkinja. Šta jedemo, čorba, izvini? Salam alaikum. Salam alaikum. Evo, ovo je za našu može, pustiti ti si rekao da ne jedeš piletinu, pa sam ja to napravio ovako bez tako piletine. Je. Ovo su tortilje sa hrskavom slaninom, mladi luk, kajmak, gauda kako sir. Kako to izgleda dobro. Jel ti se sviđa? Brutalno, hvala. Javi se. Kakav šmeker, pa, gastro, hud. Pa, da li bi ušla sa čorbom u zadrugu da budete kao par? Pa ovako, za početak bih ušla da budemo prijatelji, a kasnije, ne znam, vidjet ćemo. Što da ne? Koliko imaš godina? Koje si godište? 95, odakle 27. 27, dobro. Tako je. Koliko se ja amator družim. Ok, Dunja, reci mi, molim te, živjela si u Dubaju. Tako je, 4 godine. Tako? 4 godine. Čime si se bavila tamo? Pa, bila sam stjordesa za Emirate, najveću svjetsku aviokompaniju. Pa tako i treba, zašto da ne budiš. A reci mi, Dunja, da li si svesna sada ti kada bi, recimo, ušla u zadrugu, kako bi se neki zadrugari verovatno ophodili prema tebi i šta bi, kako bi koristili to što si ti bila 4 godine u Dubaju, šta bi ti pričali? Pa imam već neku predstavu, videla sam čak i Poki koja je radila eto kod nas, a kamoli neko koji je radio u Dubaju, imam predstavu šta bi rekli, ali znate kako, to je jako, jako naporan posao i nije to što ljudi misle, ali dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Da, dobro. Reci mi, molim te, na koga bi se ti ugledala, čije učešće ti se dopada kada su bivši zadrugari u pitanju i kako bi se ti ponašala tamo? Šta možemo od tebe da očekujemo? Pa eto, dopala mi se, iskreno dopala mi se Kino učešće, mada ona došla iz vrlo specifične pozicije. Dopala mi se sada Anđelino učešće, mada mogla je biti malo onako... Mogle biti malo interesantnije, ali dobro, devojka je stvarno eto, jako lepo vaspitana i u tom nekom smislu mogu da se povežem sa njom, da dolazim iz jedne prosto malo tradicionalnije porodice. Tradicionalnije porodice. E, to je dobro što si sada spomenula, idealno si uvela si me u priču. Ja kad sam rekao da imamo dve devojke koje bi ušle u zadrugu, mislio sam na ovu devojku ovde i na njenu stariju sestru, koju ću sada pozvati da se pridruži ovde nama. Zove se Violeta. Mamita. Mamita. Evo ti sada otkrila da je mama u pitanju, ali kada pogledate ovako, izgleda kao starija sestra. Mama, dobar dan. Jeste, dobar dan, dobar dan. Kako je mama? Evo, toplo. Uživa toplo, si ti na bazenu. Ali je divno. Ajde, morat ćemo da se ščučurimo. Može, može, evo. Kako da ne? Šta da radim? Teško je baš. Teško je. Recite mi ovako, Violeta, da li je, znači, mi smo malo pre i rekao sam da biste, vas dve biste zapravo ušli zajedno u zadrugu, tako? Pa da. Kaj, ko je to foral biste bile kao mama Džehova i Teodora Džehverović? Pa možda nešto slično, ja ovo moram da čuvam čerku, čerka je lepa, prelepa. Kako da je čuvaš, vidi kako ona sada ne vide ljudi, nadam se. Mora malo i mama da se priključi. Mama je prva linija odbrane. Znači ja sam prva linija, tako je. Kakva prva linija odbrane, ne vide te ljudi sada jer sediš druže, ja sam siguran, ona kad bi ušla tamo. Jeste. Ne postoji linija odbrane koja bi nju odbranila od onih frajera. Pa dobro, da proba. Mi bi se branili, a sad... Dobre, kako bude? Dobro, moram da pitam nešto. Šta, ako je mama, ti si slobodna, ili tako? Tako je, ja uvijek sam slobodna. Nemam. A jel bi možda našla dečka tamo? Pa što da ne, 10 mjeseci. Što bih sedala sama? Da, što bih sedala sama? Pa tu ti je mama, ne sedi, što ne veze. Mama, kako bi ti reagovala da Dunja nađe dečka? Moram da se nasmejem na to, pa ja iz prve ruke ovako da ve kažem, pa dobro, složila bi se kad bi njoj bilo lepo, kad bi njoj bilo divno, bile bi jave zamerke. Mama uvek ima neke zamerke, ali postoje granice. Neko će morati, valjda, neko će valjda moći i morati da ispuni njene prohteve. A čekaj, možda se nađe tako. Ti tražiš dečka da ispuni mamine prohteve. Tako je, prvenstveno mamine, pa će moji su mnogo manji. Pa onda. Moram da se nasmejem. Moji su mnogo manji. Dobro, recite mi ovako. Mama ima visoke standarde. A, imaš visoke standarde? Pa imam. Kakav je imam. Tvoj tip? Ko je tvoj tip muškarca? To, na primjer, čorba. Ume da kuva, duhovit je, simpatičan je. Pa iskreno... Ne mogu da kažem da je lep, neću lažiti. Dobro, sladak je čorba. Što da ne, naravno, što da ne. Znate kako, mene privlače inteligentni muškarci pre svega. To je ono što mene najviše radi, a onda može i fizički izgled, što da ne. I da kuva, to je veliki plus. Bravo, dobro. Reci ti meni, da li postoji neka šansa da mama nađe dečka u zadruzi?
Pa mama odbija da nađe dečka već 100 godina unazad, tako da ja bih stvarno iskreno volela i prvenstveno zbog nje da ima nekoga s kim će provesti, eto, ostatak života. Ona to zaslužuje. Ona to zaslužuje. Znači ti mi je podržala, je li tako? Pa makar to bilo i u zadruzi. Makar to bilo i u zadruzi, što da ne. Dosta ste interesantni, ja do sada nisam... Teodora je ušla kao učesnik u zadrugu, pa se onda pojavila i mama Džehva da eto kao joj ukaže na neke ove situacije. To je sve spontano tako išlo, a vas dve... Nas dve dolazimo u paketu, to je ceo život tako. Da, vas dve spontane, a dolazite u paketu i to mi je jako zanimljivo. Ali to je zaista ceo život tako. Ja sam stvarno, osim u Dubaju kada sam živjela, ceo život se nisam odvojila od mame i ona je meni zaista sve na svetu, ja bi je povela sa sobom na kraj sveta. Je to onaj odnos kad kažu kao mama i čerka najbolje drugarice? Istina, pa istina. Da, ono, tipa, ne znam, šta da obučem, pa ti njoj pomogneš pola tjedna. Tako je. Znate šta je interesantno, sad to ljudi nisu vidjeli, ovdje mama je sedela, mada nismo htjeli odmah da je otkrijemo, sedela je malo van kadra tu i sada sedi Dunja ovdje i mama joj kaže, ako te slika odavde, ako pričaš s njim, pomeri kosu, vamo, malo namesti ovo, skloni to koleno da ti se ne vidi ovo. mama je slash manager. Ja rekao, vidi mamu što režira čovječe. Jeste, istina, mama režira dramu uvek. Kako stojite, ste svađalice, kakve ste? Pa, mama je malo veća, iskreno, nego ja sam malo onako opuštenija, ali mislim, protiv nas dve ne bih ja, da, ne bih se ja osudio, protiv nas dve ja ne bih. Dobro, to bi bilo interesantno, to do sada nismo na ovaj način vidjeli, mama i ćerka u paketu. Nije, ovakva priča nije bila. Da, Džehva je ušla da, ne znam, odgovori Teodoro od ovoga da brine da ona nešto ne uradi pogrešno, a vi ste tu da idete onako... Ujedinjenim snagama. Da, dobro. Znači, može ovako čisto da rezimiramo. Ti si 95. godišnje, izgledaš prelepo. Hvala. 4 godine si radila u Dubaju. Tako voziš kola? Vozim. Šta voziš? Bembaru. Pa vozim Bembaru, brate moj. Pa ne može se vratiti iz Dubaja sa bilo kojim kolima. Eto ti, to je ta priča idealna varijanta. Ja ne znam, poslao sam tamo da izračunaju kakvi su ti ovi aspekti, da li možeš, šta možeš da očekuješ, pošto je gospodin Dušan astrolog u studiju. Nikada do sada nisam bila kod astrologa, tako da zaista mi je velika čast i veliko zadovoljstvo. Da, sve postoji preput. Slobodno, to je druga stvar. Studiraš turizam ili studirala turizam? Tako je, studiram turizam. Sada sam... Ne, samo turizam. Samo turizam. Tako je, na prirodno-matematičkom u Novom Sadu i sada sam druga godina. Dobro, i... Možemo reći da su to neka egzotična putovanja. Šta mu ti dođeš u horoskopu? Jarac vaga. Plašite se. Plašite se, dobro, ja ne znam što to znači, ali verovatno će znaju, da znaju, devojke znaju. Mama. Reci. Jel možemo očekujemo ljubav u zadruzi kad ste vi u pitanju, mama? Pa možda ako se pojavi neko zanimljiv za ovih 26-7 godina koliko sam sama, nije se pojavio ni jedan takav, ja bih zaista volela da se jednom pojavi. Znači, navijamo za mamu! Idemo zadruga 6, nađite nekoga divnog čoveka. Molim vas, nađite mami nekoga, evo ja apelujem. Divnog čoveka za mamu, nađite. A ja sam siguran da će se Dunja već naći. Dunja, aj molim te ti, idi možda se, ako hoćeš, brčni se. Ovo ćemo da ti ostavimo ovdje. Mama i ja da popričamo još malo. Da, ne znam, eto, jel ti treba košulja ta? Ne. Ne treba ti košulja, bravo, Dunja, svaka čast. Mama, sedi ovdje sa mnom. Mama, sedi ovdje sa mnom, molim te, divna si. E, tako, Dunjice, hvala ti. Mama, je li ona razmažena? Dunja je pomalo razmažena, ali ne baš mnogo, ali... Eto, da kažemo malo, mislim, mi smo je tretirali kao princezu, Dunja ima brata. Brat je bio onako snažniji od nje, a Dunja je bila naša princeza, centar našeg sveta, tako da, evo, to je to. Pa bravo. Bravo, kupačice! Svaka čast. To vežbaš tamo za onaj bazen u zadruzi. Bravo, svaka čast. Mama, bez zezanja sada. Da. Da uđete u zadrugu, vas dve. Da. I sada neko, zašto sam zamolio da ona ode tamo da možemo mi da pitamo. I sada neko krene sa njom da se svađa, krene da je proziva, krene da, ne znam, govori neke ružne reči, psuje i tako dalje. Kako ti, mama, reaguješ? Pa ja bi reagovala mirno, smireno. Dunja je dovoljno odrasla da zna sama da se brani. Međutim, kad bi došlo baš do nečeg većeg, mislim, ja bih stvarno i morala da reaguje. Da, to znači morala da reagujem u smislu fizički kontakt? Ne, ne, ali bih verbalno, verovatno, reagovala i to onako žestoko. Da, dobro. Pozdrav i tebe, evo šalja nam Dunja poljupce, šalje poljupce kameri svima, bravo, uživaj tu. Ok, a što se tebe tiče, mama? Da.
Jesi prgava, jesi... Kako bi ti gledala na to, ali bez, sad, bez zezanja, sad moraš mi reći zašto te to pitam. Pitali smo nju kad bi ona našla dečka. Ti se ne igraš sada, pusti nas da pričamo. Kada bi ona našla dečka, sad, dugi period, 10 meseci, dobro. I recimo oni stupe u neke ozbiljnije odnose, imaju neke odnose intimne prirode, oni bi svi rekli njoj, sram ti bilo... Majka ti je to, da, majka. Da. Kako bi ti rekla? Pa, u zadruzi se dešavalo svašta, moram da ovaj kažem, imaju stvari koje ja nisam baš odobravala, ali... Ne mogu sada da ove kažem konkretno kako bi reagovala, jer se nisam našla u takvoj ovoj poziciji, ali to bi verovatno gledaoci posle ovaj videli kako bi ovaj reagovala. Ja sam vrlo ovako otvorena, tako da bi se to naravno videlo kako bi reagovala. Ne znam sad tačno da ove kažem, međutim ja bi ove Dunji dala da ona bude slobodna, znači Dunja jeste ove slobodna, ja bi samo bila tu kao eto neki... kako da kaže, kao i neka pomoć mojoj ćerki, ali... Koji su njeni motivi za ulazak u zadrugu? Zašto ona želi da uđe i zašto bi je mama pomogla u svemu tome? Pa, ja hoću da ovaj pomognem Dunji. Dunja ovaj želi da otvori liniju, modnu liniju veša. Tako da, to bi je bila jedna ovaj vrsta promocije. I pravo da mu ovaj kažem... volimo da budemo, kako da ove kažem, obe smo za to da ove budemo javne ove ličnosti. Ekstrovertne smo, da. tačno. Torbice, tačno. Izvini, torbice, torba, molim te dođi, pošto je Dunja skočila u bazen, daj molim te ovo na hrani, malo joj pomozi joj, nije jela, nije probala. Evo ti ovo, ajde ljubite brat tvoj dok ja pričam s mamom. Da. Znači, obe ste ekstrovertne, yes. I dobro. Yes. Vi mi delujete, stvarno mi delujete kao nešto što do sada nismo videli, ovaj, u tom smislu, ok, jesu ulazile mama Džehova i Teodora, stvarno to moram da pomenem. Jao, kako će? E, ne umiljavaj se njoj, treba, ona te... Prvo se od mame... Moraš preko mame, ako mama da zeleno svetlo, onda prolazi čorba geto. Bravo. Geto, čorba. Bravo, prvo od mame. Izgleda geto čorba ulazi direktno u zadrugu sa Dunjom i sa mamom. Ako je mama dala zeleno svetlo, njih troje, pa niko im ništa ne može. Dobro, ajde ovo je onako nešto kao neka motivacijona varijanta. Šta možemo da kažemo, zašto ste baš vi prave, zašto baš vi treba da uđete, zašto vi treba da pobedite, zašto ljudi treba vas dve da podrže i da prate, evo, vidi, molim te, kako uživa Dunja? Pa mislim da ćemo biti drugačije, mislim da će videti nešto novo, mislim da će videti jedan odnos koji nisu videle do sada, znači, drugačiji od mama Džekve i... Teodora, eto to. To su Dunja i Violeta, Dunja i Viki. Viki i Dunja. Ja bih zamolio, samo ne znam da li me čuju u studiju, uživajte u ovim prizorima kako geto čorba eto daje Dunji da degustira njegovu tortilju. Molim vas, samo mi recite, da li je Dušan možda pogledao ovaj datum rođenja Dunjin koji sam ja postao, šta nju očekuje u nekom narednom periodu? Pogledao je i ono što je rekao prije nego što ona rekla da ga negdje posjeća na anđelu i da negdje očekuje da će se tako i ponašati. Evo možeš, Dušan, da dodaš samo kratko, pošto moramo brzo krenuti na temu Marijanovića, jer smo prišli kraju emisije. Pa, jako je tradicionalna Dunja i ja sam vidio nju, pazite, onako, kao nepopustljivu devojku koja ni za šta na svetu ne bi pravila gluposti neke velike i tako dalje. Čak mislim da bi mama bila zanimljivija reality igračica od nje. Zato što je slobodnija, normalno. Dovoljno, hvala, evo samo da ja njima to prenesem. Dunja, isprati, molim te. Znaš šta kaže astrolog? Kaže da pre nego što si ti rekla da ti se dopada Anđela, da njeno učešće u realitiju, da je on to primetio, da kaže da si dosta tradicionalna, da nikada ne bi pravila neke velike gluposti i da bi čak mama bila dosta zanimljiviji reality igrač kada biste vas dve ušli u paketu. E, ajde da pustimo njih malo u studiju da pričaju još nešto. Ako budemo imali vremena, vratit ćemo se, uključit ćemo se. Kakva je tortilja? Brutalna, kaže Dunja, mama. Hvala, divna si. Ako se budemo vratili, pričat ćemo još malo. Evo njih dvoje ručkaju, kako divan prizor, prosto nevjerovatno. VIP, vaj vizure, bazeni, Đole, Čorba, Dunja, mama Viki, Panda, Sava i Mateja za šankom. Srba je bio, otišao je, sratite, Zemun, Slavonska, 18B, aj. Ajde, daj, vaj, tak, pojmo, cao. Zato uvijek treba da imate sat koji radi, recimo Pandin sat ne radi, onda smo pri kraju emisiju, on se čekao još jednom da se uključi, znaš, kao još jednom da se uključi. Krenuli smo o temi Marijanovića, ti si dosta ispričao uvodno polako o tome da ako ko čisto nije ispratio, malo bolje si ih uputio. Ja sam htio da pitam, Dragano, još smo spomenuli upravo ovaj ulazak u zadrugu, sad si ti nju prokomentarisao, a Zoran Marijanović ušao u zadrugu?
nakon ubistva svoje supruge i često se, kako se zove, javljao, davao intervjue i bio je tu za sve novinare i medije slobodan. Kako to možemo prokomentarisati? A bio je dosta ležeran, čak je plakao nekoliko puta za njom i sve ostalo. Pa dobro, zna se kakav je profil takvih ljudi koji izvrše takvo krivično delo. Znači, u psihologiji kriminalnog ponašanja postoji struktura ličnosti koja se naziva kriminalni psihopat. I znači, to njegove glavne crte takvog čoveka, pričam sada ovako uopšteno kakav je kriminalni psihopata, jeste antisocijalno ponašanje i agresivni narcizam. Ali verovatno je on takvim ponašanjem, pretpostavljam, želao da predstavi sebe kao žrtvu. Znači, verovatno je bio uključen neki vid manipulacije, ali govori nešto da nekome žena da završi na takav način, izgubi život, da on manje od godinu dana tako prođe, on uđe u zatvor. To prosto govori nešto i o toj osobi. I u stvari, na osnovu toga i uđe u zadrugu. On nije, ne verujem da su njega zvali zato što je... Što je lep i zanimljiv. Nego zbog celog tog slučaja. Izvini, Sanja, samo da ne zaboravim pitanje. Htela sam da vas pitam kako komentarišete to da je on sa 10 godina, pa možda i manje, pričao o nekom astralnom svetu. Astralnoj projekciji, da. Da. Pa to su normalne stvari, pazite, potpuno ljudima koji razumeju kako funkcioniše svet. Pazite, kao što recimo cirkuski artista, onaj što se vrti na trapezu, svog sina uči da to isto radi, misleći da je to najzanimljiviji posao na svetu. Tako su i oni njega od malih nogu uvodili u tu neku metafizičku realnost. To je realnost metafizička, nije za običan svet, razumete? Ali za nas koji se bavimo tim stvarima, mi vidimo ono što drugi ne vide, baš zato što gledamo uzrok nekog ponašanja. Upravo njemu su tada poremetili neke sisteme vrednosti i on je klasičan narcis, mislim, svaka ti čast tu si rekla da je on agresivni narcis. On je klasičan narcis, jer narcis je se, odlika narcis je odsustvo ljudskosti. Tu nema ljudskosti. On je sebe predstavio kao žrtvu zato što je ona njega htjela da ostavi. I za ljude koji prate, slušaju njega pažljivo što on priča, on je sam sebe dovoljno osudio za pametne ljude. Zbog čega on ima toliku potrebu da se on pravda? Zato što je kriv. Onda nije kriv, rekao, policija radi svoj posao, ja sam ucvenjen i udovac. I ne bi mu padalo, da je tu bila ljubav. Znate, kada se ljubav neka prekine, on je odmah posle počeo tamo da se dopisuje i da ne znam šta radi i tako dalje. Što govori da je on tu bio razočaran i da je on, pazi, da je njemu to bio lakši način da se razvede nego da se ucaraju po sudovima i da on nju gleda kako ona peva i da je on gleda na televiziji. To je jedna izuzetna ogromna zavist koja je bolest. Znači, to je dijagnoza. Prema tome, to što je on ima Merkura u lavu, pazite, on je bio dobar novinar. On voli da manipuliše, on uživa pred kamerama, to je njegova neostvarena želja, razumete? Tako da, što se tiče tih njegovih priča i bajki, ali govor tela ga je odao za svako bitno pitanje. Ja juče kad sam gledao nisam mogao da verujem, jer nisam se uopšte bavio to, da gledam njega. Da, toliko obratio pažnju. Kako ga pita on ovako za nos? Kako ga pita on za nos? Pa mislim, pazite, šta to znači? Onda čačka nešto nokte, pazite. On priča i čačka nos, kakve nokte, kakvi nos. Mislim, to su takve gluposti da on apsolutno skreće. I onda, kada ga Ilija pita nešto da objasni, ej, nemoj, to smo već razdavali, pređi na nešto drugo. Mislim. A u tom intervju, kada je imao 10 godina, koliko je imao, tada je spominjao tu astralnu projekciju i to ti bolje znaš. Sad nisam siguran, znam da je nešto spominjao da nije mogao ući kao u sve te, kako on to naziva. On kao dete, oni su njega, on je bio objekat u njihovim rukama. Pazite, ja mom sinu kažem, ajde zažmurio, pustio se ono, da li vidiš nešto? Pazite, to je jedno igranje, jedna mentalna igrica. Čisto da čovjek vidi koliko on može da uđe u neki drugi nevidljivi svet. Kako? Morate da radite na određenoj frekvenciji, a pre svega dobrote. Znači, na toj frekvenciji ne možete nikom da nanesete zlo, jer to je frekvencija ljubavi. I vi od neba dobijate samo onu informaciju za koju je nebo sigurno da nećete zloupotrebiti. Da bi se neko bavio tim stvarima, neophodna je jedna surova disciplina. Ja da bi mogao, recimo, da vidim neke stvari koje drugi, ja sam ostavio cigarete i sam moj život sam posvetio poslu kojim se bavim. Apsolutno, jer nemoguće je naučiti određene stvari. Ja sam učio i vidio da se vrtim u krug. Znači, morao sam da ostavim cigarete, morao sam da neke gluposti koje me vezuju za zemlju.
Znači, da bi se odlepio od zemlje, moraš da se, ono, da si zavisan samo od vode i vazduha i da možeš bez svega i bez hrane ako treba. Dragana, koliko je moguće da je on upravo zbog svega toga, eto, od djetinjstva je bio u tom neko, u toj nekoj priči da odlazak u svijetu, da je zbog svega toga zapravo iskrenuo, da možda da je živio u nekom skroz drugom svijetu, da možda to ne bi otišlo u tom smjeru? A porodica može da utiče, ali što se tiče psihologije kriminalnog ponašanja, tu je struktura ličnosti veoma bitna. E, to nas zanima, kakav je psihološki profil ubica? Psihološki profil ubice, znači prve te dvije karakteristike sam rekla. Znači, to je antisocijalno ponašanje koje uključuje agresivnost, impulsivnost, anksioznost, znači slaba kontrola impulsa i također može da dođe do jačeg afekta. A zatim nedostatak empatije, agresivni narcizam, znači imate nedostatak empatije, to je jedna od glavnih karakteristika. Šta se dešava sa njima? Oni jednostavno, njihov centar za lingvističku obradu, to znači da razumevanje značenja reči i emotivna konotacija, oni to ne mogu da spoje. Znači, nemaju empatiju, ne mogu da obrate to na emotivnom nivou. I to su pokazala mnoga istraživanja. Zatim, pokazuju i istraživanja da je njihov prefrontalni deo korteksa drugačiji u odnosu na populaciju, da kažemo, koja nije psihopatska. Znači, nema empatije. Znači, kako to funkcioniše u njihovom mozgu? Ja oduzimam nekom život, ali to je sredstvo za postizanje nekog cilja. Nema te saosećajnosti uopšte. Ili nanošenje teških povreda jeste da se oslobodim tog agresivnog nagona. Znači, uopšte se ne gleda ta druga osoba koja je naspram. Da li mogu da dodam izvijek? Naravno. Čovjek ima mjesec u jarcu, gde je mjesec, duša čovjekova, u jednom znaku u kom je u izgonu. Tu nema empatije, nema saosećajnosti, nema čovjekoljublja, nema altruizma, nema... Znači, to su ljudi koji imaju sve posao. Pazite, ona je za njega bila posao, nije bila ljubav njegova, razumete? Oni su u nju uložili i ona je sad trebala da počne da donosi pare, da peva, a pri tome joj je kompletan taj život u plemenskoj toj njihovoj zajednici dosadio. I on nije mogu da pusti. Apsolutno bezdušan čovjek. Znači, tako se ponaša čovjek koji apsolutno, ne da nisu mu emocije povezane sa rečima. Njemu su reči samo sredstvo za glumu i glumljenje ludila. I on je ostvario svoj neki san da se on vrti po televizijama, da on postane poznat. Koliko se ona uklopila i koliko se zapravo uklopila sada njegova nova supruga ili djevojka, šta mu je zapravo, možda govore tete, to važi i sve to, to ćemo upravo sada gledamo, samo prije toga dodajemo na kratke reklame, onda se vraćamo da obratimo pažnju malo na tete, to važi i to da prokomentarišete sa nekog drugog aspekta. I da, vratili smo se nazad, mada nismo nigdje ni otišli. Tema koju pričamo su naravno Marijanović i ono što su, eto, da se primijetiti su same tete, to važi, nekoliko što i istetovira da bi bio primjetan, da bi ljudi obratili pažnju na njega i svako vam nešto različito znače. Ja bih, ako mogu ljudi da vide eto te Zoranove tetovaže, i zanimljivo je da on, koliko sam ja ispratio, ima na vratu isto tetovažu kao njegova djevojka na ruci, jel tako? Evo je tetovaža. Evo da, evo i ovdje imamo, ali evo sad će, evo, sad vide na ekranu. Šta ove tetovaže zapravo znači? Ima li neki simbol, neko značenje ili je to... Heraldika je nauka o simbolima. Svaki simbol ima neku vrednost, neko značenje. I oni su ubeđeni da njih taj pečat ili taj neki simbol štiti od nečega. Mislim, to je naivno jedno zastarelo verovanje iz ne znam ti ja koliko staro, par hiljada godina, kao što su se tamo tetovirali oni faraoni, šta ti ja znam, mislim, u starom Egiptu. To su gluposti, jer svaka tetovaža, svaki simbol nosi određenu vrstu energije. I ono je dobro, recimo, kada devojke stavljaju tu neko sunce dole, recimo, u dnu kičme. To je druga čakra. I sad, to sunce govori o volji i pojačava tu drugu čakru. Ali pazite, vama, ako je ta druga čakra jako aktivna, imate hiperaktivnost, imate ljude koji ne mogu sednu na ne mogu da se kontrolišu. I onda i ta energija razori. Pazite, preseče im kičmu na pola. Tako da to su gluposti najobičnije, mislim, oni ni ne znaju šta rade. U principu, oni da znaju šta rade, oni se ne bi oslanjali na te tetovaže i tako dalje koji ih vezuju. Čim je on toliko vezan za tu zoricu, zoku,
koju joj ne da je popularno skočila. Mene moj jedan drugar iz Austrije zove, moli me da mu nabavim telefon od te Zoke. Pazite, ona je sada ultra mega giga zvezda, razumete? Ona je sad trofej. A što trofej. Je ona zvezda? Pa zato što je trofej, pazite. Trofej zove muškarce koji su anonimni, koji su niko i ništa u principu. A zašto je trofej? Šta? Zato što lepo izgleda ili zato što... Šta? Zato što lepo izgleda i zato što je deo te priče, pazite. Na muškarcima znači, vi žene jeste trofej. Znači, nekome je to zanimljivo. Apsolutno, vi ste nama trofej inspiracije. Svakom normalnom muškarcu. Da, ali da li može nekome da bude zanimljivo da je neko umešan u ubistvo i da... Naravno, ne umešan u ubistvo, nego da je popularan, pazite. Nije, to, pazite, imate javne i poznate ličnosti. Poznate su ličnosti one koje su po štampi u ovom kontekstu. Javne su ozbiljne, kulturne. A nekom nije bitno na koji način je neko popularan. Apsolutno. Njima je bitno da se oni zakače za neko koje je poznat. U javnosti. A to Dragana govori o nama... Mislim, o ljudima kojima je to toliko bitno da ti budeš sad sa nekim koji je poznat na bilo koji način. Pa ne, oni automatski se lepe na sve to, kako da ne. Svako hoće da bude deo neke tvoje priče, razumete? Tako da... Dragana. Pa što se tiče ovakvih situacija gdje je neko počinio ovakvu vrstu, da kažem, ajde, zločina, to se dešava vrlo često. Da, na primjer, ima primjer serijskog ubice u Americi, Ted Bundy, koji je osuđen, mislim da je bio smrtna kazna, ali on ima toliko, znači, serijski ubica koji je ubio na svirep način, ne znam se broj žrtava, on je toliko imao tih obožavateljki. Prosto neverovatno. Tako da ovo nije ništa iznenađujuće i novo u ovakvim situacijama. I čak se jedna u zatvoru udala sa njega i mislim, i imaju... Ja mislim da je čak ona i rodila dete. Tako da to uopšte nije... prosto imate ljudi koji nemaju neke norme, kriterijume. Znači nije im bitno šta je on uradio, kako, na koji način ta osoba, ali je bitno eto, da ona se prosto udala za njega. Ne mogu da dodam. Kao i ovo što... Može. Ja mislim da je 70% ljudi uopšte ne zna razliku između zaljubljenosti i sažaljenja. Ljudi se vezuju za nečiji problem. Hoće devojci da reše problem sa bivšim dečkom pa se zaljube u nju. I onda kada reše problem, vide da ih ništa više ne spaja. Pazite, kad neko izađe iz problema, on više nije zanimljiv. Taj problem imaju uglavnom ljudi koji se bave zdravstvom, znači lekari, medicinske sestre, ljudi iz zdravstva. Njihova životna misija je spašavanje upravo tih paćenika. I oni što je veći problem, oni se vezuju da mu pomognu. Znači, to je jedna, nije strast, nije ludilo, nego upravo ta jedna njihova malo glupava dobrodušnost. A žene imaju tu mnogo veću empatiju. Znači, mnogo više se žene lože na te ubice, da im one svojom ljubavlju, da ih izleče. Tako da... Znate što mene zanima, eto, po tim zvezdama koje vi... u kojim gledate kako će se odvijati situacija, da li će Zoran priznati na kraju svoj zločin? Pa on mora da prizna na kraju svoj zločin, kad mu neko kaže da ne sluša te koji su mu pisali scenarij o šta da kaže. Zna se koga je on slušao, zašto? Zato što je ispao kontradiktoran i zato što je to jedan od bitnih dokaza. Te bio sam pa nisam bio, pa ovi su mi rekli da ne kažem, pa tako da on se tu upetljao sopstvene laži. I mislim, kada on otvori dušu i kada ispriča šta je bilo... Mislim da će svima biti lakše, ako je stvarno. Biće, naravno, da će biti lakše, ali, pazite, onda će objasniti pre svega ulogu svojih roditelja kada shvati da mu preti 40 godina zatvora. I ja ne znam, pazite, kakva će biti uloga njegovog brata i sina iz prvog braka, ali ja sam ubeđen da je to jedan dobro orkestriran zločin, da je tu svako imao svoju ulogu, jer oni su svi u isto vreme ugasili telefone. Zašto? Svi u isto vreme ugasili telefone. Pa to je dovoljan dokaz. Ljilja Stanišić je njih tako razbucala u tim intervjuima i sada posle 6 godina kada vi gledate šta su oni pričali, ja ne mogu da verujem, pazite, istragu da su radili, pazite, vaspitačice iz radosnog detinjstva, one bi to malo bolje uradile. Nego on je uspeo da odglumi ucvenjenog udovca. Pazite, oni su njemu prepustili da on vodi istragu. Njegov tata u 4 sata ujutru moli, pazite, ljude da se raziđu i da se ponovo nađu u 6 sati, da bi oni doneli telo, verovatno. Mislim, pre toga tela nije bilo, posle 6 ujutru, evo ga. Iako su ga tu tražili. Tako da oni su tu napravili, upravo su oni napravili tu jednu papazjaniju na tom uviđaju,
Zato što su im ljudi poverovali da je stvarno, da su oni stvarno ucveljeni. A ne da su oni, glavno, osumnjičeni. Pa tako, dobro su glumili, svakim čas. Da, mi smo prišli samom kraju emisije, a žao nam je da prekidamo, kako, jer ste fino sve to vas dvoje pričali, ali eto, Panda se prije uključi, krenu on. Kaže, uključit ću se još jednom, vjerovatno nije bio svjesan koliko ima do kraja emisije. A mi smo svakako već sutra tu sa vama. U isto vrijeme, na isto mjesto, od 9 do 12 i sutri preksutra, ali tako, ostali su još dva dana do samog kraja ove sezone i emisije i televizije, ali onda već za nekih mjesec dana nastavljamo ponovo svi iz početka. Vama veliko hvala što ste bili dio ovog jutarnjeg programa. Ćao, ćao. Vi nastavite da gledate Red televiziju, vidimo sutra. Doviđenja, hvala privatno, srećno u oba doma.